Sa nama je danas Konstantin Došen, Dorćolac, diplomirani difovac, masažni terapeut, kiropraktičar i personalni trener. Kole se više od decenije bavi sportom, psihofizičkim, a i spiritualnim zdravljem. Trenutno radi kao personalni trener u teretani i na dnevnom nivou pomaže svojim klijentima da postanu bolje verzije sebe. Konstantin je takođe i moj veliki prijatelj, poznajem ga od malih nogu i kroz naše prijateljstvo smo bili jedno drugom učitelji kroz razne izazove života. Konstantin je veliki sensej u oblasti sporta, zdravlja i ličnog razvoja i zato smo ga pozvali ovde da podeli sa nama svoje neprocenjivo znanje i iskustvo. Dobrodošao, Kole. Hvala, brate moj, bolje te našao. Nadam se da ti se svide ovaj uvod. Dobar je. Pisao sam ga, svega 5 minuta sam ga pisao. Skromno s vaše strane, kolega, hvala vam na ovako lepom intro. Da li bi možda dodao nešto na sve ovo, nešto što misliš da je bitno da opišemo tebe bolje? Pa ono kao spiritualnost i duhovnost, da kažemo, možda to je ono neka crta na koju bi možda više trebali i da se priča o tome više na generalnom u društvu i u konverzacijama međuljudskim, ali nema potrebe za sad, je okej, počni sa pitanjem, jer ja znaš kako sam, skrenuću sa teme i otići ću negde u neki auto. Dobro, to je sasvim u redu, jer ovo je jedan prirodan, normalan razgovor i mi smo prijatelji, ali vratit ćemo se uvek ako negde odemo daleko, vratit ćemo se. Otići ćemo daleko, da. Već znam. Pucaj. Znači, da, rekao si, spiritualnost i duhovnost, to je jedna od tema s kojom sam isto teo da se bavimo u ovoj epizodi. I mislim da ćeš imati dosta toga da kažeš, jer to je jedna od stvari koje ti znam dobro da uzimaš u obzir kada pomažeš svojim klijentima, ne samo sa treningom, nego i ako imaju neku tegobu. I to je, ja mislim da je retko danas. Da nekako ljudi samo gledaju to psihofizički, tu dualnost, a tu zapravo imamo to trojstvo, znači spiritualnost koje je isto treba ozbiljno uzeti u obzir. Pa da, mislim, pazi, prvenstveno krećemo do one osnovne priče, a to je ta neka empatija prema drugima, prvenstveno idemo od one tačke, da kažemo, samospoznaje, no jeste to stvarno bitno i u radu s ljudima definitivno, znači svaka struka koja je vezana za ljude, definitivno mora, ta povezanost da postoji, da imaš razumevanje za drugu stranu, saosećanje, razumevanje i kao da ne kažemo oproštaj, to je glavna stvar i sebi i drugima oko tebe. Da, u zdravom telu, zdrav duh i isto tako sa zdravim duhom, zdravo telo. Tako je, jedno prati drugo uvek, ne može jedno bez drugog. Da, ti kao terapeut, ti da bi znao nekome nešto da objasniš, ti to najbolje uradiš svojim primjerom. Ako si na sebi uspeo to da postigneš, tako je. Onda možda preneseš. Jeste, zato što iz svog primjera u principu, ja kažem, ja volim da dajem, primjer radi kad smo već kod teretane i vežbanja i sve to, saveti, dosta ljudi daje savete, da kažem i dosta ljudi, kolega i struke isto, daju savete bazirane samo na teoriji. I to je u svakoj struci, teorija je jedno, a ono što te nađe u praksi je potpuno opet druga stvar. Opet postoji ta neka dinamika. Super je da si ti teoretski potkovan, ali ako ti nemaš adekvatan pristup tome, mislim, džaba ti sva teorija ako se ti u praksi zbuniš. Što ti kao u teoriji, ti znaš teoretski kako vožnje funkcioniše, ali realno niko ne prati. Nisi ušao u auto. Ali dinamika same vožnje, kao, da polulupimo tu paralelu i u treningu, i u učenju, i u ljubavi isto, u teoriji, sve super, praksa, potpuno druga stvar. Tako da moraju obe stvari da budu funkcionalne i opet, rad s ljudima mnogo zahtevan, bilo koja struka da je u pitanju. Jedan dan je čovjek dobar, drugi nije, manje je umoran, više je umoran, isfrustriran je, nije isfrustriran. Ti realno treba da, ja kažem klijentima kad dođu kod mene,
Malo glupo zvuči, ali dobar dan, mislim, ja sam taj i taj, ja ću da objasnim sve šta i kako, znači ja sam tebi u teretani. Mama, tata, deda, baba, dečko, devojka, otac, majka, komšija, komšinica, nebitno, sve. Jer ja trebam da znam kada, na primjer, evo, da kažemo da više treniram žene nego muškarce. Znači, žena kad dobije, kad je u ciklusu, ja moram da znam kad je u ciklusu, jer ja ne mogu, znaš kako neke žene kad su u ciklusu mogu da odrade treningi kako treba, neka ne može. Neka kad je u Da, supi je meso su katastrofa, znaš, kad su u ovulaciji onda su super, razumeš, onda su sve pune energije, ajmo sad, može jak trening, znaš, taj ženski ciklus isto jako bitan. Druga stvar, evo, te emocije su tu, razumeš, nismo svi, znaš, što ti, znaš, neko hronično umoran, dođe izmoren i stresiran, ne može da bude niti progres, niti to što si ti u teoriji učio, danas smo, po teoriji bi danas trebao da bude ne znam kakav intenzitet, ne znam, na treningu ili u životu i onda ti u tom momentu ti dolazi slomljena klijentkinja koja je i premorena jer je, ne znam, dečku iznervirao, na poslu su je iznervirali i onda dođeš i ti sad kao, sad ćemo da radimo jak trening. Pa ne da, može. da, Tako da, da pa da, mora da se teorija, uzme u teorija obzir, i da. praksa, potpuno dve dijagonale velike. Jeste, da, ti si super u tome što možeš da ostvariš taj ljudski kontakt vrlo lako, veoma si društven i uzimaš u obzir te bitne stvari, znači ne gledaš samo kroz svoju perspektivu, nego i kroz perspektivu svog klijenta i to je, mislim, za jednog edukatora kao što si ti, ja mislim da je to, mislim, i za sve edukatore je bitno da imaju taj moment, Tako je, kažem opet, da uzmu bil, sve faktore u obzir. bilo ko radi, kažem ti, sa ljudima. Znači, rad sa ljudima, edukacija, naša edukacija podrazumeva rad sa ljudima. Znači, rad sa ljudima koja god da je struka u pitanju. Ti da obučavaš, da si, ne znam, glavni pizza majstori dolaze kod tebe, drugi pizza majstori, ti treba sad da im objasniš kako ćeš ti da napraviš, razumeš, tu picu. Ti moraš, bre, da vidiš, razumeš, mislim, ja, evo, sad, primjer, radi se stavljam da sam neki majstor, znači moraš prvo, bre, tehniku da vidiš, pa sad ti si određene visine, određene dužine ruku. Znači, tvoja tehnika je potpuno drugačija od nekog ko je niži, deblji, viši, duži, kraći. Ti to sve moraš da objasniš da bi rezultat bio isti ili barem do nekle sličan ili malo bolji. Znaš, Da, tako da rad da. s ljudima to zahteva i ti moraš da budeš tu prisutan, zahtevan je energetski posao, zato što sa svim kolegama s kojima pričam, koje ja smatram da su dobri, su više ti na kraju dana nisi fizički iscrpljen koliko si emotivno iscrpljen, energetski, jer ti se daje, mislim, ja barem gledam sebe, ja volim da se dajem svojim klijentima, nije mi nije mi mrsko, volim zato što volim svoj posao, stvarno ne bi ga menjao ni za što drugo Da. iskreno. Znaš, čak i kada pomislimo da kažemo, evo, IT-evci zarađuju ne znam koje pare, kao, brate, ne bi mogao da sedim, da za kompom, ja se izvinjam na rečniku, ali kao da drndaš tastaturu i kao, I, super, ja sam, da, super, ja sam kao, sad iskodirao sam nešto, odradio sam kao, ja sam, pomogao sam čovečanstvu, brate, naš, nije to. da, Ali rad s ljudima, tebe, bre, tebe ispunjavate. ispunjuje tvoj Pa niš, posao, da. ispunjavati i tada što je žrtva, brate. Ti dođeš, bre, tamo daš 100%, razmišljaš umesto njih, znaš, gledaš da stvarno te pare koje oni daju budu ispraćene tvojim znanjem, emocijama, dušom, mislim sad ja kao, sad kad bi neko slušao to možda sa strane, bio bi u fazonu, aj bre, druže, naš šta lupaš gluposti, kakav duše emocije, dođeš, brate, daš trening i gajbi. Ja ne gledam tako svoj posao, mnogo detaljnije ulazimo u tematiku generalno svega, znači gledam ne samo da kažemo fizički nivo, gledamo na duhovnom nivou, spiritualno, kako god hoćeš da već da se izraziš, itd. itd. Znaš, ti trebaš da vidiš iz kakve, da kažemo, i porodice, kakav je background te osobe, znaš, da li je to otvorena osoba, zatvorena, ekstrovert, introvert, mnogo, razlika je nebo i zemlja, razumeš? Da, zato što moramo njihovim jezikom da pričamo, Tako je, da moraš bi da... nas shvatili. Tako je. Neće svako na isti način, mislim, svakome je potreban drugačiji pristup. A Tako je. da,
kaži mi, da li kad si bio mali, recimo kad si bio tinejdžer, da li si sanjao da ćeš možda jednog dana raditi ovakav posao? Da li ti je to bilo u glavi Pa, ili... pa pazi, to pitanje sam dosta puta u stvari slušao i pričao sam sa kolegama i drugarima, znaš, ja smatram sebe onako da kažemo da sam donekle ekstrovert i onako harizmatična osoba, ja sam od uvijek da svojim glumom, realno. Znači, meni je gluma u glavi bila sve na svetu, jer tu mogu neko moje, mislim, ti me znaš privatno, pa znaš koliko sam, znaš, lud, energičan, Stalno naravno, si, da, stalno si, ludo da. pozitivnom smislu, u pokretu, non stop sam na 1000 strana i sa tim ADHD-om, znaš, sve to nekako jedno vuče drugo. Roditelji su mi oboje ekstrovert i onda sam iz te neke perspektive, znaš, i Ćale Keva do nekle umetnici, jako Keva nije Keva radi u školi, ali više umetnički tip bila od uvek i generalno je takva familija cela bila. Tako da gluma Da, mi ti je... nemaš sportiste u familiji, koliko ja Pa znam. mislim, znaš, Ćale mi je Nisi bio imao kao takve uzore. profa basketa, ali kao naš opet, A, Ćale nije bio ali nije prisutan, se mislim, bio je bavio tu. time nešto dugo. Pa Ja nije, otkad ali ga ja on znam... bio non stop, naš, fizički aktivan, Aha, cepanje drva, pošto, znaš, živio je tamo na, kako se zove, hipodromu, da. naš, tako da ta neka dinamika je samo mogla kod mene, znači, da prouzrokuje taj neki žudnju za umetnošću. Znači, meni je prvo bila gluma, drugo mi je posle toga bilo kao, crtao sam do ne znam koje, srednje škole, na primjer, bio sam i u tom fazonu kao, pa možda ću Da, da vede sećam se. slike ili nešto, ali najdite jade, znaš, kada malo bolje razmisliš na duge staze umetnicima, svima je jako teško, znaš. Ajde, ako si glumac, ako si uspešan glumac, onda ti neće biti toliko teško, ali Da, teško kod je, nas je mislim, to, doći do da, znaš, uspeha, da. kod Ja nas, mislim evo, da kod nas pogotovo da je duplo teže da se znaš ostvarimo na ako, tom polju. zato što, mislim, evo iz ličnog iskustva, pošto ja, da kažemo, znam dosta ljudi koji su i završili FDU i koji su pokušavali, znaš, tu, na svu žalost, je fakultet na kome treba veza, da bi ti upao. Da, Znaš, a u generaciji se prima koliko, 10 glumaca, da. razumeš? A prijavi se vas 1500. Brate, pa ti sad, i da si pretalentovan, da si stvarno, naš, oni odbacuju nekad pretalentovane ljude, zato što primaju ljude koji veza i to je to. Da. Na konto pitanja, negde sam se odlučio u srednjoj školi. Tad si počeo Izabrao da sam, treniraš. pa, znaš kako, ja sam, znaš me u osnovnoj školi, pošto kogod bude gledao ovo, Nikola i ja smo bili u osnovnoj školi zajedno, tu smo iz kraja, bukvalno komšije, jedan preko puta drugog u zgradi, živjeli tu, blejali u parkiću i to sve je standardno kao i svaki klinci. Da. Ja sam u osnovnoj školi bio ekstremno mršav prva 2-3 razreda i onda sam u jednom momentu zbog nekih određenih porodičnih situacija krenuo da kažemo emotivno trpam, utoljavam svoju tugu i neprihvaćenost i nepažnju hranom. I od tog nekog 3-4 razreda sam se ubucio Da, i kad sam sećam se. Pa postao, ja pa to, bukvalno, ja se ne sećam da sam bio mršav, jel da? da si bio mršav, da. Da, U mojoj zato glavi što, kad da, zamislim da, tebe kao ja, dete, da. ali, Da. znaš, sticajem okolnosti, Keva, brate, fanatik, znaš, Dragana, kaka je, ona, brate, vodila računa o svemu, imam slike, brate, znači, bio sam oko kosti koža, brate, klinja, Da. znači, da sam ostao mršav, ko zna kako bi bio, sad razumeš, kakav bi Sad bi atleta bio bio, razumeš, Brad Pitt. Da. možda bi više bio na olimpijskim igrama, razumeš, i reprezentao Srbiju, no, ubucio sam se iz, da kažemo, mislim ja sad iz ove perspektive odraslog, da kažemo, negde čoveka ostvarenog, koji dalje, da kažemo, radi na sebi i pokušava da otkrije šta i kako, mogu da kažem bez trunke blama da smatram da sam emocije svoje trpao i pretvarao u hranu. Mislim što je realno beg dosta ljudi, razumeš, Pa ima taj da, to moment. je i nekako najlakše zato što nije ilegalno, imaš pristup hrani, a u Pa mislim našoj pogotovo kad si... kulturi, svako hoće da te vidi debelog, niko ne želi mršavog, Naravno, i to je pogotovo babe, dede pa i ja sam i kod babe se u keve, principu da. ugojio i to je bilo kao joj babino mršavo, kao ajde malo pojedi još jednu torticu, razumeš, ja jedem 3 torte dnevno, druže, šećer, nije mi dobro, insulin, razumeš, roka i prespavao, imao sam 3 popodnevne dremke, razumeš, od šećera. Da. I
ništa, je da kažemo, da skratimo priču, utoljivo sam Mhm. tugu ili šta god već sa hranom i u nekom momentu u 7. 8. razred sam krenuo da treniram ozbiljno, otišao sam na to veslanje, tu sam imao kapaciteta, bio sam stvarno baš talenat što je najjače za veslanje. I nakon toga sam otprilike u srednjoj školi krenuo na šipke, i u teretanu kad smo Mhm. išli, i Da, koliko je već bilo prvi razred, brate, gimnazije, i tad teretana i da, mi šipke, smo, ja ne znam kad si, ja sećam se da si me ti pozvao da dođem u teretanu. relativno, nisam ja nešto dugo, brate, bio u toj To teretani, ali je kao, bilo, imali smo, ne znam, da li a 16 godina, prvi tako razred, nešto. gimnazije, brate, prvi razred gimnazije, ali ja Da, sam prestao sa veslanjem, ja se sećam, sedmi, znači negde sredinom 8. razreda i onda negde tu bila neka pauzica, malo sam krenuo na šipkama da treniram i onda sam da. se prebacio u džim i kao džim i šipki i to mi je bilo super. I ništa, ja sam negde, da kažem, u drugoj godini srednje, kao šta ću, teću, od tvog FDU-a realno, nema leba, razumeš, nisam, vežbo glumu, znaš, kao, znam da, mislim, kako kažem, znam sad to odokativno neko mišljenje, da pretpostavljam da bi bio dobar glumac. Da, da imaš Pa predispozicije da, za da, to. da. Za Da. facijalne ekspresije, emocije, to, tuga, ja, znaš, osjećanje emocije i sve to. No, samo sam se probudio jedno jutro, rekao, pa, realno mogu bi da upišem DIF. Bio sam debeo i dalje smatram sebe da sam debeo, mogu bi se napucam, bio sam u fazonu, mislim, ja to sad svima kažem otvoreno, ja sam čisto upisao moj faks iz kompleksa. Moja originalna ideja upisivanja DIF-a je bilo to što sam ja iskompleksirani debil. Eto. Tako je Jel počela možeš to moja... malo da nam raspakuješ, pošto... Tako je počela priča, Da, jer bila je, naša ideja je ovo. Upisat ću DIF kao, pa šta, uči se kao nešto na to, mislim, to ono kao light, ne znaš što kaže moja Dragana, kao kako je mali Perica zamislio situaciju. Znaš, ide ti u glavi kao, pa DIF, kao budem trener, pa ajde, šta moram radim, sklekove, zgibove, to već radim, kao čučnjevi, skokove, plivanje, neko, odbojka, košarka, kao u svemu tome sam ok, ajde, operisan sam od da. fudbala, kao fudbal ću nekako da na jedvite jade, razumeš, rešim, gimnastiku, počeo sam se bavim na karikama u međuvremenu, tako da mi je to sve bilo zanimljivo. Imao sam tu neku intervenciju pre difa, na kolenu, nešto mi se ova čašica razmekšala, pa smo tu kao krvnu plazmu odradili. Taj razlog, to što si rekao, pomenuo si Pa kompleks. kompleks, da, da, mislim, Jel ajde, možeš to, da, šta si mislio po tim tačno? to je u stvari taj kompleks nesigurnosti u sebe, neimanja, neznanja o tome ko si ti, šta si ti, i kao muškarac i kao dete. I onda, pošto je meni majka onako bila jako posvećena majka, ja sam sa te majčinske strane, u smislu te ženske energije, se napunio i generalno sam živeo sa ženama, pa je kao bilo mi muka i onda sam stalno vapio za muškim društvom i kao da se dokažem u muškom društvu, da ja kao budem alfa, da ja u stvari to, kako kažeš, dokazuješ se samom sebi, Pa razumeš? i sebi, a i drugima, onako možda Da, to. potreba za nekim, onaj kao acknowledgement, znači uvažavanje. Da, sad mi je jasnije, znači ti si prosto hteo da dokažeš sebi u tom fizičkom Pa, smislu znaš, sebi, ali kao da, ti asociraš prvo kao, ajde, eto to da pomenemo i anime, znaš, gledali smo mi crtači i anime i ajde da, da kažemo bilo koji film, ti kad vidiš mušku figuru, ti vidiš nekoga bre koji je jak, razvijen, da, dominantan, i seče znaš, drva, ono, da, podlaktice to, pucaju. i onda znaš kako ti Da, da ne asociraš to sa muškošću, znaš, to ti je da, prva asocijacija realno i kad vidiš na ulici, da kažemo, izvejanog nekog mladića ili čoveka, prvo si u fazonu, wow, kakav baja, bro. Nije ti sigurno u fazonu, ja, Mica, kako je divan i emotivan i nežan, nego ti u fazonu, vidi ga ovaj, razumeš, ko pa zna da, koliko je da. jak. I to je realno, mislim, to je kao To je inicijalno, kao neki status simbol, znaš, kao pa kad neko da, se uparkira sa Porscheom, tako i ti kad dođeš sa ovolikim ramenima, da, znaš, s time ljudi te što je, drugačije gledaju. s I mi time kao što, klinci tada nismo znali da prosto nije u tome poenta. Da nije poenta
da se Pa nagruvamo nije samo. poenta Da, samo u estetici, poenta je u da. principu ti, kako da kažem, to je isto ono, znaš, ti možeš do sutra i nazad da nosiš Rolexa i sve to i da budeš iskompleksiran da si ti najbitniji, ali džaba ako ti nisi zalečio svoje emotivne Da. probleme. I onda se opet vraćamo znači, na nit emocija i duhovnost, jer kao opet ti si bez toga realno ništa, znaš. Kao, Trening je jedan veliki mehanizam suočavanja koji je vrlo često konstruktivan mehanizam suočavanja. Znači imamo te konstruktivne i destruktivne. I recimo primjer za ha, destruktivni je bilo koja zavisnost, ali pušenje, droga, evo, ja, alkohol, brate, znaš, a treniranje je konstruktivan, ali i on nekad može da bude destruktivan. Znači opet zavisi zbog čega to radimo i na koji tako način je, radimo. slažem se, slažem Da. se. I to je, ja bih rekao, na osnovu ovoga što si rekao, da to je bio tvoj neki mehanizam suočavanja, kao što je i meni bio u raznim nekim periodima života. I Naravno, da. da, kao i mnogim drugima, mislim, to, ono, znaš, neko kad se naljuti, neko ode, prosto, ne znam, zapali cigaru, neko ode, sipa jednu čašu viskija, neko ode u teretanu, neko ode u crku, znači svi mi imamo neke mehanizme, ali mislim Slažem da je se. to jedan od boljih, zaista, Pa i bolje eto, to ti nego si se nešto u tome drugo, bro. pronašao, pa da, ako si u teretani nisi na ulici, mislim, kao, kao dete, Naravno. to je stvarno mnogima bio spas. Eto, i mi smo nekako išli u tu teretanu i ti si se pronašao u tome i shvatio da ne želiš samo da treniraš, nego da budeš i trener. I kad si to odlučio? Kad si shvatio u fazonu, pa ja želim da ja druge motivišem i druge... No ja sam od prve godine studija krenuo da radim u struci. Meni je bilo zanimljivo i mi smo na tom svom smeru rekreaciji imali od prve godine privilegiju toga da smo najviše prakse imali od svih smerova na fakultetu. I tebe su gurali u poslovni taj svet, znaš, da ti već, kažem ti, prva godina si imaš opciju da ideš pre van države čoveče da radiš, razumeš? I sad mi smo radili prvo sa klincima, animacija, znaš, krenulo je od toga, znaš, pa ti kad skapiraš, aha, okej, ovde ima kinte, ali kao ima kinte sigurno negde bolje. I onda sam ja ušao u priču kao bre, pa bit ću personalni trener, kao sviđa mi se, nego ja nisam učio anatomiju, bio sam neozbiljan student, donekle ne mu kažem da sam bio ozbiljan, nekako sam olako shvatao studije, ali sam uvek teo da radim, razumeš, uvek sam bio radno orijentisan, nisam teo sam Da. da budem nezavisan uvek, nisam od Keve tražio nešto keša, teo sam uvek da ja zarađujem svoje pare i bio sam u fazonu, pa čekaj, znaš kao, ako ne mogu ovde da se pronađem, kapiram da mogu u personalnom fitnessu, znaš kao, ajde da probam. Pa sam tu preko, da kažemo, veze, profesorka me je preporučila nekom klubu koji je tu bio pored fakulteta, Pa bukvalno. dobro, to nije veza, to je više preporuka. Pa, da kažem, Da, ali mislim veza, nije preporuka, ti ajde, rešila, nebitno. Pa nije, ne, nije ona meni rešila, mislim, ja sam morao da, da radim, pa sam morao da pa, radim, nego je ona da, bila žena koja je slala, razumeš, tom liku da. studente, i ja sam bio, pa ajde, što da ne, to mi je bio prvi posao, to mi se svidelo, mi se naravno bio sam izano plaćen, Bože sačuvaj, puno radno vreme, 20.000 mesečno, to je znači, Bože me sačuvaj u to vreme, mislim, bilo koje vreme, Bože sačuvaj, Da. ali Ali tu dobro, sam to je negde opet posle toga, pa to su prvi početci, koraci, i da, tako je, to prvi, su da. početci, ja sam skroz skije bio sa time, mislim, i sad kad vratim unazad, mnogo je bolje, mnogo je bolje da se čovjek, mislim, mnogo je bolje. Smatram da je dobro da se čovjek pomuči i da iz te svoje muke, ima jedna rečenica, lepota patnje. Znaš, lepota patnje je vrhunska stvar kada možeš da je preokreneš u svoju korist. A ako iste patnje pokušavaš stalno da se preispitaš kao šta je do mene da ja poboljšam kod sebe da bi mogao bolje da prođem. Više da zaradim, da se bolje postavim prema jednom klijentu, drugom klijentu, šta mogu da naučim da bi moj pristup, moja predstava sebe, tonalitet, izvođenje bilo bolje. Znaš, tako da tu negde sam, da kažemo, druga godina, treća godina fakulteta, ozbiljno shvatio to, hteo sam da se posvetim tome, rekao sam na duge staze, hoću da se usavršavam svake godine, svake godine sam išao Da. završavao neku edukaciju negde, da li je to ovde u Srbiji, evo sad već inostranstvu, Bogu hvala,
Tako da, idem ka tome, idem još, ne planiram da stanem sad, niti bi ikad, jer kao to je opet struka neka koja naučno, razumeš, se sve više i više stvari otkrivi, sad neke stvari koje smo mi učili na fakultetu je već zastarelo, brate, nema ti tu što da se pitaš, pričaš itd. Jer kao Da. nove stvari su se otkrile svojoj kao struci vrlo svestran, to sam i ja primetio. Pa trudim se da budem, svake godine si neki kurs završavao i to različiti su, ali opet su povezani sa zdravljem, pa svi su sa treniranjem. Počeo sam prvo sa time, ajde da kažemo da sam ja dete koje non stop kasni sa svojim idejama. Kad je bio CrossFit in, ja sam Kevi pričao, Majkić kao CrossFit, to će bude boom, desit će se to, ma Keva, ba daj, šta pričaš, bre. I onda je Vuk iz prvog tima Srbije, rizikovao sve, risk it for the biscuit, i otvorio CrossFit prvi tim Srbije, postao najpopularniji čovek zbog toga, pa su onda svi njega ispratili. Pa je onda bilo, ja Kevi kažem, prvi kurs koji ću završim, kiropraktika. To mi se sviđa, to mi je super, kao znam anatomiju, malo inervaciju, sad ću malo više o inervaciji da naučim, kao sad ću kurs da završim za to. I onda ću kao da budem baja do jaja. I završim ja taj prvi kurs, hvatim pa ima već mnogo ljudi u stvari u BG-u koji se time bave, i na taj talas sam zakasnio. Onda sam odradio još masaža, pa to je šestomesečna škola kod Peđe Filipovića, pa sam onda ponovo još jedan kurs za kiropraktiku otišao, završio kod nekog Italijana, jako ozbiljan čovjek koji je došao kod nas, pa sam onda krenuo to češće da radim, pa sam shvatio, pa kao, ovo sve u stvari ide uz moju struku, jer ti kao, ok, što bi oni, znaš koja ideja meni bila? Znači, meni je ideja bila kao, nemoj da budeš vrhunski samo personalni trener. Biti broj 1 u nečemu naspram hiljade i hiljade ljudi je mnogo teško. I ti treba da imaš inače ceo tim sad već na kao Instagramu, na Facebooku, TikToku, nebitno kojim god već platformama koje se prave. Znači, zašto ne bi bio, ja kažem ljudima u teretani kad dođu kod mene, samo da znate, ja sam mađioničar. Oni se sad smeju pitaju šta ti to znači. Kažem, pa ja od svega pomalo nešto, mislim, nije pomalo nešto znam, od svega znam dosta, ali pokušavam da budem, to sve strani, kao, što bi ja sad mog klijenta slao kod fizija, tako taj posao mogu ja da radim. Što bi ga slao kod, ne znam, ortopeda, ako ja dovoljno dobro naučim anatomiju, kiropraktiku, da čitam, razumeš, analize ljudi u smislu šta doktor napiše, da ja mogu da pročitam, da shvatim šta to znači, ili u najgore slučaju se konsultujem s nekim doktorom, znači da ja budem all in one man. Jer kao... One man band. Pa one man band, da. Tako I to je, u principu, to je bila neka, to je generalno meni ideja. Velika je razlika da znaš pomalo u svemu, a ti nisi takav, ti znaš po mnogo pa dobro, u svemu. Jer ti nisi sad završio fakultet, mislim, za svaku oblast, mislim, ne postoji ni fakultet za kiropraktiku i za masažu. Pazi, faktički postoji, ali ti si išao na edukacije. Pa dobro, da, ako ti u principu, ja kažem ljudima, ljudi se smeju kao edukacija traje 3-4 dana, ok, ti 3-4 dana od ujutru do uveče boli te glava, razumeš koliko primaš novih informacija, ali na tebi je sad da ćeš ti da razvijaš, razumeš to znanje koje si ti naučio tu narednih meseci, godina, decenija, vekova, razumeš, i nebitno, Da, ali ti nisi stao, na tome samo, na pa ta 3 dana ili na tih 6 meseci što si spominjao ili tako je, godinu dana. Non stop, ti si samo nastavio da radiš nastavljaš. I ti si imao, sad recimo kad bi lupio otprilike, koliko si ti klijenata do sada imao različitih? Ne znam, brate, dosta, ne znam, 5.000, brate, ne znam, 5.000 možda ljudi, brate. 10.000 možda. Glupo je sad da ti ja kažem, ti ne znam tačnu brojku, nisam pratio, kao zato što ti, radim ja personalni rad sa nekim ljudima, ali ja, pošto bio sam, ovako, ajde da kažemo, postoje dve vrste, po znacima navoda, teretana. Postoji, studio, gde ti je mali koncept rada, gde je, da kažemo,
luks usluga, gde dođu 3-4 ljudi odjednom ili 1 na 1 čovek i ti to radiš. I postoji teretana klasična, gde ti držiš PT trening, u smislu i ti i ja 1 na 1, a uporedu, pored toga ima ne znam koliko ljudi u teretani. E sad, ja dok radim personalni, tako ja dok radim personalni trening, ja mogu da dam nekome još savet i faktički, pazi, ja ljudima, na primjer sad u atletiksu da radim, ja ljudima tokom svog personalnog treninga, neko mi se žali je kao rame me boli, šta da radim? Ja mu namestim rame, vratim ga, objasnim mu šta treba da radim. Bukvalno sve se to dešava u roku od to interakcije od 3 minuta, ali ja kao sad već znam svoju struku, razumeš, nije da sam laik pa prvi put to radim. Ja njemu namestim rame, brate, rešimo posao što bi mu neko drugi uzeo 5 soma, ja mu to dadim za džabe, kažem mu idi to radi, brate, on se meni zahvaljuje od tada svaki dan, mislim u teretani i pita me za savet. I sad je tako svima, razumeš, radim uporedo, dok radim sa svojim klijentima gde sam posvećen, gde me ljudi mene znaju, ja njih znam i to je ta neka, kažemo, ja kažem, familijarna interakcija, znaš. Ono što isto dobijaju od tebe je i prevenciju raznih nekih povreda, jer ti tačno im objasniš kako da urade tu, kakvu tehniku da imaju tokom treniranja i neće ponavljati taj pokret koji recimo dovodi do povrede. Mislim, to je, ja koliko sam shvatio i po sebi znam jer sam se ja povređivao, tehnika je najbitnija. Znači, iako jednom uradiš dobro, neki pokret, to je bolje nego da uradiš 10.000 puta loše. Pazi, znači glavna rečenica koju sam ja naučio tokom, da kažemo sad već bukvalno 10 godina radnog iskustva je manje je više. Znači manje će uvek biti više u teretani. Onaj ko diže radi ega i radi toga kao da dokaže, ja sam sad digao ne znam koju kilažu, brate, gledaj, sapleš ćeš se kad tad i polomit ćeš se, povredit ćeš se i napravit ćeš se i problem na duge staze, ne na godinu dana, nego do kraja života. A sad, forma je sve. I ja ću to da se držim iza te rečenice, znači forma je sve. Ti ako jednom naučiš pravilno da radiš vežbu, za sebe, zato što sad, pitao je sad, ne skrećem za teme, nego mislim anegdota. Radim bench u teretani sad i radim neke kilaže, nije ni bitno. Pita mene dečko jedan kao, ja samo te pitam koji je idealni hvat na benču. Znaš, kao to pitanje je mač sa dve oštice, znaš, ti ne postoji univerzalni hvat koji će svima da odgovara. To opet se vraćamo na to je taj individualni pristup koji ti moraš svakome da daš. Imaš duže ruke, imaš kraće ruke, imaš ovakvu ključnu kost, ovakvu, rame ti u ovoj poziciji, ovo ti u ovoj poziciji. Ti sad naspram svih tih informacija za njega treba da daš šta njemu najbolje odgovara. Nekome odgovara da ide skroz usko, razumeš, nekome odgovara da ide skroz široko na benču, dajem benč kao najprostiju, mislim, vežbu, kao legneš na klupu i guraš gore dole, znači nikakva senzacionalna sad filozofija ne treba tu. Treba, mislim, nego da ne ulazim sad u detaljiku toga. I šta si, znači, rekao si mu da prosto ne postoji idealan? Ne postoji idealan, svako treba da nađe na osnovu svog osjećaja. Sad ti treba da navedeš osobu da oseti to što treba da oseti. To je problem. I tu se sad dešava ona rečenica, to sam i tebi mnogo puta pričali smo o tome, to je taj mind to muscle connection, znači ta konekcija između mozga i mišića, da ti stvarno osetiš taj mišić, da si ti stvarno u tom momentu kad ti radiš prisutan, da dovoljno dobro osetiš svoja vlakna inervaciju i da osetiš koji ti mišić gde kada radi. Jer ti ćeš sam, kada se dovoljno dobro, u smislu dovoljno dobro osetiš samog sebe i mišiće, ti ćeš sam sebe da koriguješ. Znači, meni je cilj da meni dođe čovek i da bude sa mnom pola godine ili godinu dana i da on, brate, zna da oseti samog sebe, da se poveže sa samim sobom. Nije meni cilj da ja nekoga izvajam. Ne mora on da se promeni uopšte telesno, u smislu konfiguracije, da se promeni za pola godine. Misliš što je nerealno, realno ako neko prati, mislim, i sve savete koje mu daš, i ishranu, i treninge, pa neke, mislim, ja, evo sad teretani držim, znači 2 puta nedeljno treninge svim ljudima. Znači samo 2 puta nedeljno oni dolaze. I imam super rezultate. Pazi, imam fenomenalne rezultate, ja to nisam za
9 godina pređašnjih rada mogu da uradim sa jednom osobom, razumeš? Možda dve i to je ono kao 3 puta nedeljno, aj molim te, ono isprati ishranu, kao, druže, znači olako sada, ovo pljas i gotovo, oni su sve su skapirali, znaš koliko ono lakše mnogo komuniciraš s ljudima, naravno, to je do mene, do mog pristupa, moj pristup se promenio 1000 puta od kad sam našao, Da. ja znaš kako, svaku edukaciju, to je isto ona skala, što više znaš, kapiraš da u stvari nemaš pojma i onda sagledavaš iz potpuno nekih drugačijih ugleda. Ja sam došao, evo ti pokazat ću ti na svom ekranu, znači ovde odavde, ono ide skala jedna, kao je taj jedan veliki talas i ti sad početni deo, glupsi, nemaš pojma ništa. Vrh skale je da ti misliš da sve znaš, znači da si najpametniji, ti sve što si zamisli, takav sam ja bio, razumeš, ja sam generalno taj tip osobe koji sve uči na teži način, bio sam u fazonu, ma ja sad ovaj moj sistem, a ja, brate, gledaj, ma niko se nije drugi setio za svetu, samo sam se ja setio, ja sam genij, razumeš, vi, svi kad mene vidite, ave kole, doktore, razumeš, i dolazio sam na trening i govorio sa ljudima, ma to ti je to 100%, ma nema greške, druže, godinu dana nakon toga, ja naučim nešto novo i skapiram, ljudi, pa ja se izvinjam, sve ono što sam pričao, mislim, kao ipak to nije to. I onda sam presto, razumeš, da govorim, a to je 100% to, nego sam uspeo prvo da se, Dobro, da kažemo... naučio si lekciju, ali dobro, to je dobro i za tebe, a i za tvoje klijente. Da, nije ništa apsolutno, to je ovde... Tako je, ništa apsolutno, treba biti... Glavna lekcija. Tako je, da kažemo i širokih pogleda da budeš i da svaki mogući, mislim, naravno, svaki mogući ugao pogledaš koliko je tebi, naravno, mogućnosti da to odradiš. Da, toliko godina držanja tih personalnih treninga shvatio da osoba može da trenira samo 2 puta nedeljno, a kažem samo, pošto uglavnom je norma 3 minimum, 4 kao super, to je nešto što ja čujem, mislim i ja to pričam ljudima kad god me pitaju, ali eto ti si uspeo da u 2 treninga nedeljno omogućiš ljudima da treniraju, da ostvaruju napredak iz treninga u trening i iz treninga u trening. I kako si to uspeo? Pa pazi, sad da nije da ja prodajem maglu, brate, i da sam izmislio nešto što, znači to nije, znači nije magija u pitanju, znači u pitanju je realno da si ti posvećen tome, da stvarno hoćeš da saslušaš apsolutno sve što kažem, ali ne da saslušaš kao sad, ja tebi kažem ti to moraš, jer ja ne volim da teram ljude, znači ne moraš. Pogreši, pojedi slatko, ucirkaj se, razumeš, mislim, ja ću kažem, ne valja ti, ne treba ti, šta će ti? Puši pljugi, puši pljugi, pi kafe, 35 kafa dnevno, mislim, ali neće ti biti dobar rezultat. Da, ti si otvoren i iskren, da, i nisi tu nikome da naređuješ. Tako je, ja ne stvaram neki pressing ljudima, volim da ih motivišem, volim da budem, pogledaj sebe u ogledalo, brate. Jesi debeo? Jesi. Smršaj, jebote. Hoćeš se bolje, bit će ti bolje. Gotivit ćete više momci, gotivit ćete više devojke. Bićeš privlačen, na prvi pogled ćeš ljudima, razumeš, da budeš wow, vidi ga ovaj lik, ili kao wow, vidi je riba, kako je jebote dobra, kako je naš... Jer ti, to je ono što, mislim, to smo i ti ja pričali, znaš, ti si debeo, ja tebe vidim. Ja odmah znam da ti nemaš disciplinu i nemaš volju, brate, koju ja imam. I ti si automatski u mojim, kako da ti kažem, u mojim očima, nije da ja osuđujem, ima nekih zdravstvenih stvarno dijagnoza i problema gde ljudi stvarno ne mogu da smršaju, imaju probleme sa hormonima, ali pazi, to su opet kako da kažem, opet je to nastalo zbog toga što neko nije vodio računa o sebi. Postoji nešto što se zove genetika, genetska predispozicija i jebi ga. Genetika je genetika, ne možeš protiv toga da ideš, ali sve što je u tvojoj mogućnosti da odradiš i promeniš. Gledaj, klijentkinja je, brate, za mesec dana 2 treninga nedeljno smršala 5 kilograma. Matori, meni se to nije da mi se nije desilo, nije da je... Ja sam oduševljen za to što se njoj to dešava, jer je ona mnogo srećnija, ona se mnogo bolje ošće. Mislim, kaže ona meni, ne gotivim, brate, smara me da se zdravo hranim i to sve ali ljudi prave veliku famu oko toga. Nije to ništa senzacionalno, brate, ne jesti slatko, ne jesti slano,
slano u smislu nezdrave slane hrane, brate, Da. te, brat, toliko zdravih opcija imaš, znači samo, znaš, mrzite da kuvaš, mrzite da spremaš, ne trebaš ni da mil prepuješ. Znači, ako imaš 100%, znači ja sam ubeđen, brate, da ljudi imaju vremena, samo neće da razmise, ne interesuje ih, niko neće to umesto tebe da raditi. Devojka prati, znači, klasičan primer. Kalorijski deficit, objasnio sam. Ti imaš toliki unos kalorija. Ti treba da uzimaš 250 do 500 minus kalorija svaki dan da bi krenula da mršaviš. Ok. Da, prosta matematika. Prosta matematika. Pazi, pratimo Da. to i povećaj malo fizičku aktivnost. Ne umesto da se šeta, da nosi non stop u busu, matori prošetaj, napravi 10.000 koraka svaki dan. Da. Nije ništa teško, druže, ako imaš ljubimca, on ima ljubimca pritom. Znači, kad imaš ljubimca, brate, izvedeš keriće i prošetaš se, odeš po kafu, popiješ kafu, kafa diuretik, super stvar, realno, mislim, naravno, kad je piješ mleko, onda ne valja, ali kao kafa, kao čista kafa, da je popiješ espresso ili domaća, super stvar, čoveče, diuretik pomaže ti da brže izbaciš, mislim, i da topiš masne naslage, vrhunska stvar, zdrava stvar, prvenstveno. Znaš, ok, sve što se preteruje ne valja. Da, i ako hoće nešto slatko da pojede, može pre treninga da pojede. A brate, gledaj, ti imaš, brate, taj slatki craving je nešto što ja kažem ljudima, probajte da budete mesec dana bez šećera, prosto u smislu sokovi i ovo, ono. Brate, ako imaš problem, jedeti sa šećer, urma, banana, mleko, pomešaš to i pojedeš, gledaj, skočit će ti insulin, i staviš cimet u to, a mnogo manje nego da si pojela čokoladu, ne znam koliko, a navići ćeš se, bit će ti gadno prvih mesec dana, bit će ti, ne mogu, gadno, posle mesec dana kad ti bude prestao, ja kažem, ti si kao zavisnik od heroina, bre. Šećer ima veću zavisnost nego heroin. Znači, evo, zvanični podatak, možete da ukucate na netu, nebitno kogod da sluša, kogod da će da čuje ovo, ili generalno, kad mene ljudi kažu, ma šećer, kaže, šećer gori od heroina, bre, šta je vama ljudi? Rađeni eksperimenti 1970. godina na pacovima i dokazali su, razumeš, da će da pre biraju šećer nego heroin i kokain. Druže, čemu pričamo? Šećer, bro. A šećera svuda, u jogurtu ga imaš, razumeš, samo što ljudi ne prate. Evo, ja znam, 3,2 grama u jogurtu ima. Da. 4,2 grama ima u mleku, druže, to su već ozbiljne količine šećera, na 100 ml pričamo. Sad neko ko se ne razume u to, kao sad ovo čuje, reći će, vidi ga ovaj ćoravi, druže, šta je tebi, 4 grama šećera, ali 4 grama šećera tu, pa ovamo, pa onamo, pa ti uneseš jebote 50 grama šećera, a normalnom ljudskom biću ne treba 50 grama šećera, druže, mi funkcionišemo na 20 grama šećera. Pritom ti izvini sad što vidim da hoćeš da kažeš sve vreme, ti pritom svaki ugljeni hidrat koji uneseš, znači imaš lepo monosaharid i disaharid, znači monosaharid i disaharid se pretvara, mislim, razloži se u monosaharid i disaharid, to su ti prosti šećeri. A pazi, ulaze kao oligosaharidi i sad sam već zaboravio, čoveče, 8 i 6 jedinjenja, ali u principu naš sve... Polisaharidi i oligosaharidi, tako je. Da. I ti razložiš se u tom sistemu i opet se vraća na formu prostog šećera, ali ti kad prost šećer, jebena stvar kod prostog šećera je, i to baš tom rečenicom jebeno je, jer tebi insulin skače. Ljudi su sjebali sebi funkciju insulina u telu, jer smo mi postali insulinski zavisnici. Da. Jer ti, brate, zavisiš od toga da imaš šećer, da ti skoči kao energija, padneš i osušiš se, brate, kao da si na dopu. Da, ako ne iskoristimo, onda bukvalno padnemo. Nije što ne iskoristiš, brate, biohemijski, na biohemijskom nivou se dešava skok, pad, i onda pad. Ali nije skok usporen, brate, tok i usporen pad, nego je cap. Razumeš, up, down, odmah. Znači, nema pa sad polako pada, nego ide gore i odmah ovako. Ko daska. Ko je, brate? Znači, kao skačeš u bazen, brate. To što si spomenuo da 70. godina, mislim, pre 20. veka čovečanstvo uopšte nije jelo toliko šećera, nije konzumiralo toliko šećera. To je nešto što je izmišljeno u 20. veku, jer su shvatili prosto te industrije, te prehrambene i to,
da ako stavimo više šećera, ljudi će biti zavisniji i onda će više kupovati Pa mislim, tu pazi, hranu. I danas imamo šećer u svakoj drugoj namirnici. Iako to nije slatko, recimo, evo najbolji primjer je kečap. To je slano, ali to toliko šećera ima da je nenormalno. smrt, brate, I ništa da ima šećer, ima to je emulgatora i legalna boje, droga, mislim. da. Legalna droga Slažem se. i izazivač mnogih mnogih bolesti i to je, mislim, ja mislim da je jedan od današnjih najvećih problema koje imamo. Znači, Pa pazi, to je bukvalno mafija koju moramo da sprečimo, da. nije kečap mafija, ali, brate, šećer da. Znači, šećer je, brate, ozbiljan problem i, znaš, sad neka naučna istraživanja pokazuju kako, znači, i rak i bolesti, sad, ajde, da ne budem teoretičar zavara i ostalo, ali nebitno, ostaću na ovome. Ne, ali Znači, imaju dokumentarne šećer je, emisije koje baš pričaju o ma tome što gledaj, pričaš mnoge, da, to džabe je, dokumentarne emisije, da, znači, ljudi ne kapiraju, znači, to je monopol. Znači, prehrambena industrija, farmacija, kao i sve ostalo, znači, to je monopol. Ljudi ne kapiraju to i nemaju svest o tome da skapiraju koliko smo mi izbombardovani reklamama da nama treba Mek, da je Mek do jaja, da, da je Mek super jeftino rešenje, a nije ti super jeftino rešenje, kupiš konjetinu, druže, povećaš sebi nivo gvožđa, kupiš jaja, domaće mleko i domaći kikiriki putar koji ne košta, razumeš, 300 grama, još pritom nema ono rafinisanog ulja u sebi, znači gde je 300 grama u maksiju, ono ne znam, 850 dinara, a ti kupiš kod seljaka, mislim, ili neko ko je domaće napravio to sve bez aditiva, bez ikakvih da, za 600 prirodno, dinara da. kilogram. I ti imaš super kalorije, super proteine i tipa od ugljenih hidrata, ono, razumeš, kukuruz, ajde pasta, neka pirinač, mislim, ne znam, najosnovnije stvari i voće. Te bra, ćao. Da. Prosto, 1 plus 1, 2. Znaš, ono, a sad, Da, znaš, navikli su svi, napravljen je monopol ozbiljan, plasira se svuda se bombarduje ovo, probaj Snickers, probaj, brate, novi sladoled, probaj ovo ima proteina u sebi, znaš, i koristi se i to, znaš, sad, pošto su skapirali da sad svi kao hoće budu zdravi i fit, znaš, sad i ti proteini koji se prodaju realno, mislim, i suplementi i hrana gde piše kao protein. Brate, pročitaj, okreni ambalažu pozadi i vidit ćeš koliko ima šećera, koliko ima emulgatora, a ljudi to smara. Znaš, ljudi ne kapiraju da je stvarno ono zdravlje osnova. Jer ti stvarno da. u zdravom telu imaš zdrav duh. Sad pazi ovo, ti možeš da budeš emotivno, evo, dajem sebe kao primer. Ja emotivno nestabilna osoba, nesrećan, depresivan, ovakav, onakav, i ti sad ideš kod, na primjer, psihoterapeuta i ne znam, rešavaš taj problem ili nebitno, da si na lekovima ili šta god da radiš, osoba koja je mislim, ne mršava, koja je fit, koja vodi računa šta jede i osoba koja to isto, znači sve radi kao i ova, ide kod terapije, znači imaju istu depresiju, sve je isto, samo što je ova osoba fit, ova nije. Veruj mi, ovo ovde osoba, ćao, brate. Mislim, mnogo će manji rezultat da napravi nego ova osoba koja je fit, jer ti, brate, sa zdravim telom, zdravom ishranom mnogo bolje funkcioniš nego neko ko je, jer ti samim time što si debeo, si već depresivan. Već si nezadovoljan sa sobom, brate. Ne možeš da me ubediš da osoba koja je nezadovoljna sa svojim izgledom je srećna. U suštini, duboko u sebi. Mislim, ne mora da prizna sebi, to je sve okej. Imaju oni koji su u nekom negiranju, ali generalno ti, ako se lepo osjećaš u svojoj koži, mnogo ti je lakše da rešiš, verujem, te neke probleme. A isto tako, ako si ti fit, ti si morao da ostvariš određenu disciplinu da bi ostao fit. I tu disciplinu možeš da iskoristiš i za druge stvari, recimo za sreću. Sreća nije nešto što padne s neba, nego isto disciplinom im stvaramo. I sreća se vežba, naša sreća i, znaš, ono, kao, mislim da će bude zvučeno kliše, naša sreća je u momentu, stvarno, znaš, ti ne umemo da cenimo moment, da žurimo budućnost, prošlost, moram platimo ono, ja kredit ovaj, kredit ono, mogo bi da, brate, ovo sebi kupim, ja šta da radimo sutra, posao, brate, ti ne možeš od informacija stigneš da budeš ono u momentu da kažeš,
wow, šta sam sve postigao, zahvalan sam za ovo, zahvalan sam za ono. Ja opet imam Da, okružen sam to je ljudima, dobar dobro mi je primer to. za zahvalnost, da. Znači, svaki dan da se pitam, to je opet neka vrsta discipline, svaki dan se pitam zbog čega sam ja Pa zahvalan. zbog čega si zahvalan, znaš, za čemu, A ne, znaš, ma dobro, ne moram to danas da uradim, kao, ajde, šta, moram, recimo ja sam pisao, eto, dnevnik zahvalnosti jedno vreme, svaki dan sam pisao i mnogo mi je značilo. A da sam ono u fazonu, ma ne moram to danas da uradim, ajde, kao, i sledeći isto tako, onda totalno i, ispadneš. Zato je bitna ta disciplina i to je, eto, ja mislim, jedna od najvećih prednosti treniranja, jer ako u jednoj stvari si uspeo i stvorio si disciplinu i to zalaganje, vrlo lako ćeš i u drugim stvarima. veća je verovatnoća, tako je, znači veća je verovatnoća kod ljudi koji su već ukopčali neku vrstu discipline, kakva god da je, za šta god da je, da li je za neki hobi koji imaš ili za zdravlje, mada ja kažem zdravlje, znači ono zdravo telo, zdrav duh, stvarno vuče više mnogo stvari nego bilo šta što možeš da odradiš sebi. Znači, to je najveći dar koji možeš sebi da podariš, zdravlje. Da, Znaš, to vuče hiljadu drugih stvari koje ćeš, to jest, za koje postoji mogućnost da ih postigneš. Ajde tako da se da. izrazim. Da, i na tom putu discipline uvek ćemo imati neke momente, kako da kažem, neki pad, neki izazov, znači nešto To što će je, nas malo izbaciti, mislim, sa tog usmerenja putovanja. I ti si imao, ja mislim, jedan od onako težih tih a, da. izazova. I da li bih hteo možda da nam ispričaš više o tome? E, Jer pa, mislim da će mnogo značiti ljudima da čuju šta se tu desilo i kako si se ti uzdigao iz toga. Mislim da će to biti odlična i inspiracija i motivacija. može meni, ono, znaš me, brate, ja sam jako otvoren, no, svako ko ono gleda, imao sam u principu tešku saobraćajnu nesreću pre, jebote, sad će da bude skoro 2 godine, to jest, da, za Da, par da, meseci mislim će da u bude, za par julu. meseci će da bude, Znam da je da, bilo oko mog rođendana nešto, jul, da. julu. 2 godine će da bude, s bivšom devojkom bio na motoru, čovek izleteo na raskrsnici, skucali se, slupali se, long story short, polomljena butna kost, tad u principu kad se sve to desilo, ja sam podigao kredit, pozajmio se za motor da kupim, otvorio firmu, napokon počeo našao posao i Da, snova, krenuo da zarađujem, napokon nebitno, ajde XY novca koji je meni u trenutku tada stvarno odgovarao i bio neki da, cilj koji sam teo da dostigao dostignem, si bio baš sam. neku visinu, A da. ne, ali, a sad, tu sad ide ono sve što, se u pozadini krije, to je, ja sam dostigao tu visinu, ali sam previše istripovan, previše Mhm, nabeđen, previše, uh, hajde da iskoristim, izdemonizovan, to su, mhm. brate, ozbiljne neke sile bile u pitanju, ozbiljne okolnosti, Božija volja ili šta god, slupo sam se, iskreno raspao sam se psihički, fizički, emotivno, u svakom mogućem smislu, Da, idu one rečenice, mislim, ovo sam već tebi sve pričao, ali kao ide ona rečenica, zašto ja, brate, čemu ja to zaslužujem, kao, pa što ja, pa ovo, pa ono, i brate, u jednom momentu, drugi mesec je već bio, izašao sam iz bolnice, ovaj, da, samo da naglasim ljudima da shvate čisto situaciju, znači tebe je auto udario, ti si bio na motoru, ti si leteo, ko zna ne, koliko pa dobro, metara, da, mislim, da okej, shvate, znači, to je udarac je stvarno bio, bilo, da, to je stvarno udarac bilo je, jak udarac i išao si u bolnicu, ja sam otišao, video sam te svojim očima, sledeći dan, zašto nekako, se ja ne sećam, a ti se sećaš, bre. da, ja sam ušao Da, nekako, na kvarno sam uspeo da uđem tu i u fazonu kao ja sam doktor Savić. pod parolom Ovaj, da mi je brat, da, rođeni, bre. da. I to je stvarno bio veliki pad i bili su ti momenti, znači naravno kad se tako nešto desi, stvarno ispituješ se, Pa ispituješ i svoju pazi, da, veru i svoje pa uverenja sve, i zato što sve, da, generalno preispituješ, brate, sve što ima veze sa tvojim životom, znaš, a odmah idemo svi da, iz onog ugla, barem sam ja išao iz onog ugla kao, čekaj, što ja ovo zaslužujem, brate, što se ovo dešava meni, što se ne desi nekom drugom, a zašto baš da. meni, brate?
A zašto baš meni? Što nije moglo nekome drugom da se desi, realno, brate? Znaš, i onda sad to uopšte nisu dobar Da pitanja si koje loš sam ja čovek, sebi pa postavio. ajde, razumeo bi, ok, loš sam Pa čovek, ne, pa mi se naša, desilo. Ali gledaj, takve naša ako, stvari se dešavaju, da, naš, dobrim ljudima, da. vidi, i diskutabilno je ono da ne ulazim sad u tu priču, mislim, ne bi bila rasprava, bi bila ozbiljna debata o tome šta znači dobar čovjek, šta Da, ne znači moramo loš to, čovek. da. Jer Ali je da, evo to, ja to mogu su da potvrdim parametri, da si dobar. ali dobro, to je, ok, Da, to je tvoj doživljaj mene, razumeš, neki drugi ljudi bi rekli za mene, on je potpuno budaletina od lika, on je dileja, on je ovakav, on je onakav i to je skroz ok, jer ja kažem, parametri toga šta je neko, da li je neko dobar ili loš, da. znači, apsolutno individualni, društveno napravljeni, Da, to možemo za neki drugi put, jer to je baš, to je ne, super tema, da, samo da tu crtu da. povučemo, naš ono, nemoj me proglašavati dobrom ili lošom osobom, ja sam takav kakav jesam. Da, Razumeš, ja ali se svakako trudim, to ne zaslužuje, mislim, ni najgori čovek, ja ne bih ja poželeo da, kažem, ne da, bih volao to da, najvećem niko, da. neprijatelju, i jer, mislim, kako ti kažem, meni je očigledno bilo potrebno, i to da nastavim, znači ja sam Mhm. posle tih postavljanja tih pitanja zašto ja, samo sam seo, bio sam naravno ogorčen, ono, razmišljao sam ono kako ću da ubijem čoveka, razumeš, ko je to počinio, ime, prezime našao, pa kao sad ću da ga nađem gde živi, pa mislim ono, naš, nebuloza neka u glavi. I znaš, ono kao, ok, nebitno je šta je on odradio, šta je sad ovde na meni? Ok, ja osjećam sad nemir, ja osjećam slabost, ja osjećam da ne mogu ništa, život mi se raspao, Dragana, razumeš, ono, keba, oprostila se od svog jedinog sina, znaš, ajde što sam ugrozio sebe, ugrozio sam tadašnju devojku, to haos napravio, razumeš, pa ta griža I tvoja savest, pa sad, struka je isto pod znakom pitanja, nisi mogao pa, da, da, naravno, dobro i to, da, mislim, to sve, je ali isto sad, velika stvar, da. mislim, znaš, ono, Nešto da li što ću si moći se vratim, godinama gradio to, da li ću i moći samo se odjednom vratim, je pitanje, da li ćeš se pa, vratiti. da, ili ne, i naš prva rečenica je bila ta neka, da kažemo, ja kažem Božija rečenica je bila, šta treba bre da izvučem iz ovoga, znaš, koja poruka je meni, znaš, koju poruku sad, ok, da usporim, ajde, usporit ću, ajde, ok. Seo sam, usporio sam, krenuo sam da idem na terapiju, lagano, prvi put u životu, posle ono, promenio sam par terapeuta, ono, nisam, realno, mislim, ja sam kao Na ona osoba koja, psihoterapiju, da, mislim, da. ja sam ona osoba koja je generalno uvek radila na sebi, to, mislim, ti, ono, od nekolicine ljudi, ono, znaš dosta, pošto ti i ja dosta pričamo o tome, Da. znaš, ali, prvi put sam našao prvo nekoga ko meni odgovara energetski, ko hoće da me sluša, sa kojim imam napredak. Druga stvar, ajde, ukratko, ja sam imao generalno problem sa psihoaktivnim supstancama, generalno tokom, da kažemo, perioda od srednje škole, ono, negde da, je kraj srednje škole, nije ni polovina, kraj srednje škole, od 4. godine srednje škole, pa evo do ono, ne znam, možda pre godinu dana, zloupotreba u principu marihuane najviše, tu i tamo nekih drugih, ali to mi je bio porok, razumeš, to je moj Da. porok i moj problem i moj beg od samoga sebe, od Koji mehanizam drugih, suočavanja, ali to je, gledaj, znaš, to kažeš mehanizam suočavanja, tako ga ublažiš ga, matori, mhm. što nije, mnogo je teža priča. Mnogo je teža priča, ja to objašnjam ljudima, znaš, ja sam uvijek bio onaj lik, kao sprdam se, naš, kao vutra, ma nije to ništa, ma nije to ovo, nije to ono. Jebote, na kraju, znaš, kad povučeš crtu i ozbiljno sagledaš sebe i budeš malo rigorozniji prema sebi, shvatiš, pa nije ni to tolika zajebancija. Znaš, mislim, mogu Pa da ljudi nije, kažu da. neke, znaš, mogu da ljudi kažu iz nekih, mislim, ja sam ono stvarno i količinski i prskano, neprskano, mislim, i sve živo duvao, ali kao, mislim, ne postoji nikakva poenta i realnost situacije da će nešto bolje da se desi, neće, bit ćeš tu anesteziran, razumeš, i neprisutan u životu i svako ko kaže suprotno, veruj mi, samo nije dovoljno iskren prema sebi. To je moje mišljenje. Ne mora da znači da sam ja u pravu, znam osobe koje duvaju godinama pa su potpuno funkcionalne, ali te osobe su anestezirane, brate.
To se vidi po njima, vidi se da naš ono život, želja za životom, energija ne postoji, i ako postoji to Da, je nešto ugašeno, to je tmurno, ali no, nebitno sad, nebitno to, znači, glavno pitanje je bilo šta ja trebam da izvučem iz toga. Poenta svega je, promenio sam svoj život na bolje, u smislu krenuo sam da idem na terapiju, počeo sam da se ozbiljno borim i da ulazim u koštac sa svojim problemom sa zavisnošću. Samim time je to krenulo da krčka i da pravi neke unutrašnje probleme, da izlaze na površinu gadne neke i osobine i stvari iz prošlosti uglavnom, jer kao uglavnom svi imamo problema s prošlosti, iz detinjstva, pa sam uspeo popravim odnos s Kevom, sa Ćaletom, u principu do kraja, u potpunosti da budemo skroz ok. Ostvario sam se isto tako kao čovek, kao osoba, do nekada sam pronašao i šta hoću i šta želim. Mislim, nije da ja i pre ovoga nisam znao šta hoću i šta želim, ali ovako sam samo utemeljio već neki temelj koji je postojao i bolje se orijentisao ka sebi. Znaš, to je bio moj poziv da pogledam sebe duboko unutra i da se zapitam da li je ovo i dalje put kojim ja želim da idem. Jer na duge staze realno neke moje ambicije životne kao muškarac su porodica. Razumeš, to orijentisan sam kod tome loži me ta ideja da ja budem ćale. Znaš, da. loži me to, bukvalno me loži me ideja porodice. Znaš, to mi je, brate, vrhunac za muškarca, za osobu koja želi da se ostvari. I mislim da bi, brate, svakome ko je iole normalan to trebalo da bude, kao i ka tome da ona bude majka. I sad, naravno, opet dinamika tog odnosa je isto priča za sate i sate pričanja. Da. Ali ti si, ono što sam ja shvatio, gledajući, eto, iz svoje perspektive je da to te nateralo onako da budeš znaš da onu metaforu da budemo kao u utrobi kita, kao Pinokio, znaš, da suočiš se sa prosto sobom, brate. ne možeš da se pomeriš, moraš da staneš i da razmisliš gde si bio, šta si radio i šta ćeš dalje da radiš i tebe je to sa jedne strane te onesposobilo, ali sa druge strane te je i stopiralo da staneš i razmišljaš, ok, ko sam ja, da li ja idem, da li je ovo dobar smer za mene, znaš, koje su moje vrednosti životne, da li ja postajem ono što zaista želim, da li sam ja autentičan, da li sam iskren prema sebi i to iskustvo je bilo teško, ali ja vidim da je zaista bilo neprocenjivo za tebe. Nateralo, nekad mora nešto da nas razbije da bismo se vratili, da bismo prosto našli svoj put. Pazi, ja ću to da kažem samo prosto, jednostavno. Bog mora da dođe da ti lupi šamar i tebe taj šamar ako ne otrezni, nisi ga najebao, brate, ali na duge staze imaćeš problem. I Bog će ti tako dolaziti s vremena na vreme. Bog, viša sila, univerzum, kako god ko hoće da se izrazi, ja lupam paralelu s Bogom. Bog, znači, dođe, pljas, šamar, ok, šta me lupilo, ma kao nema veze, idem ja dalje, pljas šamar opet, a sad naravno to nije odmah da ti lupi šamar za šamarom, nego to traje godinama, mesecima, na što su one kao, ja kažem, to su poruke pored puta, koje ti možeš da prihvatiš i ne moraš. I sad dosta, evo jedna ovako, skrenut ću sa teme na sekund. Znači, ljudi, ima sad neke knjige koje čitam pa su kao vezane za to, naše ljudi, počeli smo da odbacujemo one neke prirodne, duhovne instinkte koje imaš u sebi. Znaš, vrate, što kažu ljudi, leptirići u stomaku, jeza, a možda ne bi trebalo da skrenemo ovom ulicom, kao nema veze, kao ma šta, tripujem se. Pa ti se nešto desi. To je na neki način intuicija. Znači, da kažemo, mi nismo više, mi smo intuitivna bića, znači, duhovno smo spojeni sa svetom i svojim energijama, to, naravno, ko u to veruje, ko je, mislim, čito ili bilo kakvu ozbiljniju literaturu, skapiraće i znaće o čemu pričamo, ko nije, ljubi vas, brata, pročitajte neku knjigu, mislim.
Da, Prestali smo, mi razumeš, da ne budemo slušamo taj povezani. unutrašnji Tako glas. je, Da, ne da. slušamo sami sebe, brate, Boga ili koga god hoćeš, kako god hoćeš da ga predstaviš, ali mi ne slušamo, brate, taj glas. Pazi, ja sam taj glas, matori, celog života bio u fazonu, ma jok, brate, ma kao tripuješ se, buraz, šta ti je, razumeš? Da, I to je za dobre i tvoj za ego loše, pričao. pazi, i za dobre i za loše stvari, sad, da li je Da. to ego, da li je to naš, možda je to i dobro, da je, znaš, ti ako ne slušaš taj glas, ti ćeš sve, mislim, moja keva je u pravu, stvarno i ćale i društvo, ajde za tebe, ne znam, ono, da li sam to spomenuo sam sigurno, neka smo pričali, znaš, ja sam stvarno sve u životu na teži način. Znači, majke mi, znači ja sam Da. i odnos sa roditeljima na teži način. Ja sam toliko, brate, svađi imao sa svojim roditeljima, ajde, sa Ćaletom ne toliko koliko sa Kevom, razumeš, Keva, ono, ja i Keva na krvi nož, razumeš, ono, za malo pa se ne pobijemo. Naša devojkama isto, ono, slomljeno srce 1000 puta, ja druge povređivao, ponaša se ko stoka, mislim, prema drugarima isto, razumeš, ono, odbacivanje, ali znaš, to opet se vraćaš da ti na neki način ne slušaš duboko sebe ili, što je isto najgore od svega, imaš, brate, strah od toga, bre, šta drugi misli, razumeš? To je strah koji dosta ljudi ima problem sa time, to ja kažem iz moje struke, zato što, znaš, mi odemo, radimo neku vežbu i kao blame šta će drugi da kažu. Šta te briga, šta će drugi da ti kažu, pa to je za tvoje dobro, razumeš, radimo tu vežbu da bi Da. ti bilo bolje, ne da ti razmišljaš o tome da li će neko te vidi ili ne. Ili ono, pa želim svi sad da me vide, eto, mislim, gas za motor, pričamo. Ja sad ponovo kupujem motor, sad neki ljudi će kažu ti nisi normalan, budalo jedna, na šta će ti motor ponovo, a ja, brate, mislim, prvenstveno i iskreno, ne mogu kažem da nije onaj neki deo mene bio u fazonu kupujem motor i sad kao, kakav sam ja lik, sad, brate, vozim motor, sad sam faca. Mislim, do jaja je sve to, stvarno. Ali ja vozim motor prvo jer ja volim taj osjećaj. Znači, to je prvo, ja volim adrenalin, mene to radi, jebi ga. Druga stvar, i da kažem, možda čak i prva, ovo je druga, je to tačka A, tačka B, te brat, ti u gradu sada, znači, sa ovim haosom od saobraćaja, znači, mnogo jednostavnije dođeš sa motorom nego sa kolima. A i to je to, znači, to je kraj. A Da. ranije je bio razlog, kupujem motor, sad sam, sine frajer, sad je svaka moja, brate. Sad ću ja, razumeš, imam Da. tetovaže, nabildovan sam, ono, to je to, ono, elokventan sam, sad ću, svaka je moja. I to je taj nabeđeni trip, brate, gde tebi dođe Bog, lupiti šamar i kaže ti, te si pošo, dečko, ajde sad, lomi butnu Da. kost, brate, lomi glavu, lomi, brate, kolena i sve. Sad Da. ćeš da vidiš kako si jak. Znaš, Ti baš si dao dobar primer za jedno učenje koje sam ja shvatio kroz život, a to je da su razlozi suština svega. Znači, zašto nešto radimo. Znači, tako ti je. sad ako uzimaš, eto, u tvom primeru, ti si uzeo motor prvo da bi bio baja. I shvatio si, eto, naučio si svoju lekciju i ti sad, to što si opet uzeo motor, ali iz drugih razloga, to je velika razlika. Znaš, isto tako ako ideš u teretanu da budeš nagruvani, ne znam, baja, i ideš u teretanu da bi bio zdraviji, da bi bio srećniji, da bi bio ispunjeniji, znači, to su dve totalno A, različite osobe i dva totalno različita rezultata. vidi, samo ću da te prekinem na sekund, znači rubit ću ti paralelu. Taj trip, ono, ja idem u teretanu da bi bio veći ili lepši. Znači, ti nisi veći i lepši sebi, ti si veći i lepši drugima. Znači, ti ne ideš zbog sebe tamo. Ti Da, se tamo pojavljuješ bukvalno zbog validacije drugih ljudi. Ti kupuješ statusno čukicu, Porsche, firmiranu garderobu. Druže, ja nemam nijednu firmiranu garderobu, mene boli joka, razumeš, ja se oblačim ko klošar i šetam se ulicom, baš me briga, mislim. Razumeš, kupujem stvari u second handu, ne interesuje me, matori, meni je ono, nebitno mi je. A kao dobro, mogu da izgledam, dobro ukombinujem sve, a ne moram trošiti da kupujem Gucci, brate, i ono Hugo Boss majicu, ili nebitno čiju god, zato što si šta, istripovan da tebra, drugi ljudi tebe validacija, da da, si ti kao status neki, ti si sad neki baja. I za devojke isto nebitno šminka, ovo, te to važe sve. Matori, sve radiš zbog sebe.
Znači, sve treba da radiš isključivo zbog sebe, da to tebe ispunjava. Matori, mene ispunjava da ja vozim motor. Ja hoću vozim motor, stavim svoju gitaru, razumeš, odvezem se negde u prirodu, ponesem ne benzin, bože, na gas, brate, skuvam sebi kafu i ja, brate, za sebe sviram gitaru, sebi, ne drugima, ne da bi druge ribe mislili, ja, on svira gitaru, kako je, nja, maca, nja. Znaš, sviraš za sebe, brate, ispunjavaš sebi dušu, sebe smiruješ, spremiš sebi kafu i to je to. Ti, brate, isto, znaš, odlaziš na posao, ne da bi zaradio kintu, odlaziš na posao, brate, da pomogneš ljudima, znaš, to je ideja. Ideja je raditi za sebe, ne iz sebičnih razloga, nego iz razloga da ti, brate... Iz ljubavi prema sebi. Tako je. I prema drugima. Ali vidi, tu rečenicu ću da ponovim mnogo puta. Ti i bilo ko drugi ne možeš da voliš drugog ako ne voliš sebe. Pazi, ti ne može da me ubedi osoba da ti možeš da voliš nekoga, a da si u fazonu za sebe, ja sam bicikl, razumeš? Ne možeš, brate. Da. Nemoguće je. Tako isto što je nemoguće da osoba koja je glupa mene ubeđuje da ja nemam pojma nešto. Pa kako, brate? Okej je da me ubeđuješ ako ti bolje znaš nešto od mene i meni nije problem da priznam glup sam za 1000 stvari, ne razumim, ja za kompjutere se ne razumim ništa, mene, brate, ja, Google, razumeš, YouTube, Word, druže, već PowerPoint je za mene kvantna fizika, brate. A zato postoji neko ko zna, zato postoji YouTube, pa ja ukucam pa nađem, razumeš, pa, znaš, naučim nešto novo. Ali kao za neke stvari... Tako da, u principu poenta je mnogo vrednih lekcija, da. Mnogo vrednih lekcija, ali to raditi na sebi zbog sebe. Ne zbog drugih. Ne da bi ti impresionirao nekoga, nego baš zbog sebe. Da tebi u tvojoj koži, u svom životu koji je jako kratak, a svi imamo percepciju kao da će da traje večno, da, brate, budeš tu za sebe prisutan, brate. Jer kad si za sebe prisutan, bit ćeš i za drugi. I bit ćeš korisniji drugim ljudima. To je najjača stvar. Da, jedino kome treba da se dokazujemo je sebi. Znači, ne drugim ljudima tako što ćemo da kupujemo ne znam kakve automobile, motore, avione, kamione. Znači, samo treba da gledamo prosto da li nas to ispunjava ili nas prazni. Tako je. Znači, ako ti uzmeš, recimo, ne znam, digneš kredit ko zna koliko 1000 evra da bi samo impresionirao svoju porodicu, devojku ili šta već, znači, to je rupa bez dna. I eto, ti si to na teži način naučio, da ako idemo tom putanjom, znači validacije, da će samo da dođe nešto da nas patosira kad tako. Pazi, mislim, ja nisam rekao da kažemo sve šta je pozitivno izašlo iz toga i mislim da mi ne bi imali vremena da popričamo o tome, jer to je, opet kažem ti, sve teme, barem sa mnom, ja volim da budem detaljan i da objasnim naš svaki mogući detalj, zato što sve to opet na kraju dana, kažem ti, vuče, brate, neku priču iz kad smo mi bili klinci. Realno to je ono što ti ja non stop pričamo kad sedimo, jer ja, za sve koji će da poslušaju, pogledaju ili šta god, ja ne gotivim te površne razgovore, mene baš ispunjava da ja sa nekim sednem i da, naš zeze naše koje imamo stalno, razumeš, to je skroz ali ti ja se znamo godina, pa možemo da dozvolimo to sebi, a sa nekim drugim koga upoznajem, brate, mene ne interesuje, razumeš, da slušam šta si gledao, koju seriju, brate, mene interesuje ko si zapravo ti kao osoba. Da, kao iz kakve si porodice, srećan? Tako, iz kakve porodice ti dolaziš, kakvi su tvoji roditelji, kakav je tvoj odnos s tvojim roditeljima, mislim, ja znam da su to kao glupa i preintimna pitanja, ali to su glupa i preintimna pitanja ljudima koji su ja ne znam, brate, ja ne znam gde živi čovek kada ti njega, pitaš, ja kapiram da postoji tu taj strah kao neprijatnost, kao... Neki ljudi, jednostavno nisu ovi otvoreni. Ne, jasno mi je to, jasno, brate, ako je nekome jasno, ja se bavim ljudima, jasno je meni, ali, brate, i dalje ne kapiram. I dalje, jasno mi je, ali bih voleo da barem ta barijera u komunikaciji s ljudima ne postoji. Zato što, ali ljudi to zloupotrebljavaju, ljudi su jako neobzirni, neobzirni su ljudi, mnogo su osuđivački nastrojeni,
ujedno, evo ja prvi koji osuđujem, razumeš, i to je neka stvar na kojoj i dalje radim, razumeš, da popravim kod sebe, barem ja smatram, naravno, ne Pa znači da, da sam u niko, pravu. Znaš, ne svi možemo, smo, mislim, nismo Bude da budemo savršeni, Buda nije bio savršen, da. bića. Znači, nismo savršena bića, Da. stavljeni smo bukvalno na zemlju, brate, grešni. I ti samim time što si se rodio na zemlji planeti ćeš biti grešan čovek. Pazi, sa tom činjenicom moraš da se pomiriš, da ćeš u nečijoj, što kažem, svakoj u nečijoj priči zloća. I ti moraš da se pomiriš sa tom činjenicom da ćeš ti u nečijoj priči biti zloća. To je skroz okej. Samo nemoj u svojoj priči da budeš zloća i da drugima činiš zlo. Ja kažem, to je ono naš, sad, ko mene i Johnny-a ne zna, ja sebe smatram pravoslavnim hrišćaninom, imam inače kao istetovirane čakre na leđima i kao čitao sam i dosta istočnjačkih literatura, znači budizam, hinduizam, zen, jako se povezujem i osjećam se sa time, no poslednjih nekih par godina sam se okrenuo istinski pravoslavlju, i smatram da u šta god čovek veruje, da li je budizam, hinduizam, hrišćanstvo, da li je musliman, šta god da je, nebitno je. Ako si ti zbog toga u šta veruješ i šta činiš za sebe kao osobu, znači da budeš stvarno, brate, taj boljitak koji želiš da vidiš u svetu, bolja osoba, matori, ja tebe nemam šta da osuđujem, da li si ti crn, beo, pričaš ovaj jezik ili onaj, ako si ti dobra osoba, nemo mi šta tu, o čemu da diskutujemo, to se vidi. To se vidi po načinu na koji se neko ophodi prema drugima, po načinu kako neko stoji sad, evo ti jedna od osuda koje sam ja dobijao u nekom periodu, a to je, ko ne zna, imam iztetovirano šaku, mislim, ceo sam koliko toliko trenutno išaran i još planiram da se šaram, nemam nikakav trip oko toga, mislim, tu leđa i sve ostalo. Znaš, ljudi tebe osuđuju na osnovu tog prvog inicijalnog izgleda. Pa da, ljudi imaju te stereotipna mišljenja, ovaj se istetovirao, on je sigurno narkoman ili on je, ne znam, u sekti ili tako neke stvari, da. To što si rekao narkoman, nije daleko bilo od istine, razumeš? Ali sad je pitanje opet kakav si tip, mislim, ja sam bivši penzionisani, ja se to šalim sad u mojim krugovima, ja sam penzionisani duvač i ti se sad, poistovetio si se... Okačio svoj špric o klim. Da, i ti se sad poistovećuješ sa tom ulogom da si ti ćoman, narkoman, ti si ovakav, ti si... Brate, ja sam i dalje sin Draganin, brate, tvoj drugar, ja i u naduvlanom stanju i dalje sam normalno pričao, ok, bio sam i u nekim momentima anesteziran, ne mogu kažem da nije, zato sam i prestao, ali imaš ljude koji stvarno kad duvaju, mislim, i kad su na bilo kojoj drugoj drozi, nezgodni. Znaš što ti kao, evo opet dajem čist primer, alkohol je opet mačasta veoštica. Alkohol može bude super stvar, a može bude negativna stvar. Imaš alkoholičare koji dođu, to jest ljude koji popiju 1, 2, 3 čaše vina i super su i smeju se. Ja sam taj tip. Znači ja sam popijem i samo se smejem. Nikad me nije puklo na agresiju i na negativu. Zato imaš ljude koji popiju 2, 3, 4 čaše vina i gledaju agresija ili 3, 4, 5 piva ili nebitno 6, 7, 8 rakija, i agresiva odmah i dobro je liče, iskulire. Da, to je uzrok, mislim, emotivne nestabilnosti i onda samo, kao kad neko ima neku potisnutu emociju ili mišljenje ili nešto i onda čim malo popije, opusti se i pokaže, mislim, svoje pravo lice. Pokaže svoje prave boje, brate, da. Ali, mislim da u svemu ovome što si rekao, mislim da je tu suština da je mnogo je bitan mentalitet sa kojim ulazimo u šta god radili. Znači, nije bitno da li treniramo, da li se edukujemo, da li se školujemo, šta god. Bitni su razlozi i bitna je ta disciplina i uvek ćemo imati te neke spoljne faktore, recimo imaćemo teške momente i kad imamo te teške momente da ne dozvolimo da naše
da nalazimo ili tražimo utehu u lošim stvarima, nego prosto da pokušamo na jedan konstruktivan način da se suočavamo sa tim što trenutno nosimo. Kao što si ti recimo, ti si nakon toga shvatio, ok, ja sam dobio svoju drugu šansu, znači ovo je moglo totalno drugačije da se završi. Jer mislim kad mnogi nisu imali tu privilegiju da nastave, ti si Slažem se. nastavio i ti si rekao sebi ok, znači vrlo onako promišljeno si odlučio, ja ću sad da stanem i da razmislim, znači neću odmah da krenem znači, istom rutom, nego ću da stanem da razmislim i od tada ti se mnogo život promenio i onda mislim da si sada kad gledam evo skoro 2 godine nakon toga ovako kao tvoj prijatelj mogu da ti kažem iskreno da si mnogo si zreliji i mnogo si više ti nego što si bio, znači autentični ti. Da. Jer ti kao i ja i kao i mnogi drugi mi smo tražili sebe i Naravno, mnogo često kao i svi. smo tražili sebe na pogrešnim mestima i na tim mestima smo predugo ostajali, ali smo u tim nekim padovima i izazovima shvatili prosto da neke stvari ne treba da forsiramo. Znači, mi smo to što jesmo i znači ne treba da glumimo nešto drugačije, nego mi smo i dalje ti klinci koji su glumili Gokua i Vegetu i teretana i zajebavanje, znači to smo mi, ne treba da glumimo da smo sad ne znam šta i opasni i sad ćemo da se bijemo i sad ćemo ne znam da se napijemo i idemo sad da osvojimo kraj neki tamo, znači, znaš, to su neki pokušaj i to su neke lekcije i na kraju dana mislim da je najbitnije da shvatimo da slušamo onaj unutrašnji glas, jer on nam govori šta treba, da ego malo ugasimo, znači ako već ne možemo da ugasimo, da ga makar ne poslušamo, znači da slušamo i našu intuiciju i onda da idemo tom našom rutom koja nam je jednostavno predodređena, koju smo spoznali. Znači, to je ono što treba da radimo. Slažem se. Tam sam kao podržavam. Kao drop the mic. Kao. Ali vidiš, simpatično mi je to što si spomenuo klinci, to sve, znaš, ljudi dosta kada po znacima navoda sazrevaju, misle da samim time kada ti sazriš, trebaš da izgubiš to dete u sebi. Mislim, ja kapiram sada da neki ljude stuče život u nekom momentu i da kao dignu ruke od te zajebancije prosti, tih nekih dečijih ponašanja, mislim, po znacima navoda dečijih ponašanja, jer ja kažem, meni je to potpuno prirodno da dođeš da se igraš, zezaš, šališ, znaš, ima ti meru neku i ne možeš ti sad da se stvarno kao dete ponašaš, razumeš, a 30 i nešto godina imaš firmu, decu, ženu, mada možda i možeš, razumeš, možda je to i izvodljiva stvar. Možeš u momentima kada je izvodljivo. Kada je izvodljivo, to ja kažem, znaš, ako postoji više momenta, ako si ti orijentisu svoj život i napravio da imaš luksuz i mogućnost da priuštiš sebi, da imaš toliku slobodu, jer je to realno sloboda, znači biti dete znači biti slobodan. Mislim, znači biti slobodan, jer ti kao dete ne razmišljaš o poslu, parama, računima, hrani, gde ćeš putuješ, nećeš, hoćeš kupiš ovo, nećeš, gde ćeš da investiraš pare, nećeš, znaš, nego si samo slobodan i, brate, znaš, mozak ti je i manje uslovljen. Pa to, jer brate, ti kao dete imaš pravo da grešiš, znaš. Imaš pravo da nekad kažeš nešto što nije pametno, nešto što će da uvredi nekog, a kao odrasla osoba ti izgubiš posao ako kažeš jednu lošu stvar, ne znam, vezano za nekog klijenta ili kolegu. Da, tako da treba, ako već drugi nemaju to strpljenje sa našom tom, ne znam, dečijom energijom, makar mi treba da imamo strpljenje i treba da damo vremena sebi da budemo dete, znaš. I ja mislim ja ni ti nismo roditelji, ali kad budemo bili jednog dana, treba tu dečju energiju da manifestujemo sa detetom. Naravno, brate. Ti ne možeš da budeš ozbiljan
A da igraš sa detetom, ne znam, fudbal ili da gradite Pa, zamkove od pazi, peska i... pazi, možeš, brate, ali ćeš napraviti dete invalidom. Mislim, pazi, opet, ja kažem, pričao sam dosta i sa Šapadima, napraviš ga invalidom, razumeš, i ćeš ti Emotivnim, hoćeš da kažeš naravno, emotivnim pa nema, invalidom, nećeš da da. ga napraviti invalidom i ćeš ga iznapadati u glavu, nego ćeš da ga napraviš Da, emotivnim invalidom, a to sam ja pričao sa Ćaletom i sa Kijevom, znaš, uh, ti u jednom momentu, ima jedan super koncept, mislim, to je jedan od razloga, ono što ću da idem da tetoviram, to je, ajde da ne pogrešim samo sekund, znači hoću baš da ti kažem važi, važi. smisla, znači ide prvo saosećanje, pa ide razumevanje, pa ide oproštaj. Znači ti trebaš prvo da se saosećaš sa svojim roditeljima, da ih razumeš zašto su neke odluke donosili kao roditelji, znači da su grešili, i onda na tim greškama da im oprostiš, brate. Jer ti isto ćeš tako da radiš. Pazi, nećeš biti isti šablon svoje majke i keve. Majke i keve, bože, ćalete i keve. Pa možda i majke i keve, ako su lezbijke, da. Da. Ali ako ćeš, brate, da budeš, znaš, ono, tako, brate, napet roditelji u strahu da ćeš u strahu od toga da ćeš da napraviš grešku, ćeš još više grešaka praviti. A ako se prepustiš samo procesu i, brate, budeš u fazonu, pa dobro, pogrešit ću, neću biti najjači ćala, probaću da se potrudim maksimalno. Jer ja kažem, ko radi na sebi, ko reši svoje probleme sa svojim roditeljima, u smislu, reši komunikaciju, da bude ekstremno otvoren sa svojim roditeljima, znači da se sve kaže. Ej, ćala, tebe nisam gotivio, zašto si mi tad i tad lupio šamar, zašto si me, ne znam, pljunuo u facu, zato što si me tuko kaiš. Zato što mi nisi, ne znam, mazila više kad sam bio klinje, ili zašto mi nisi pekla kolače. Nebitno, mislim, dajem glupe primere sad. To su između ostalog neki, najčešći primeri, da. Dobro, to su intimne stvari, razumeš, između ljudi, nečiji roditelji nekoga, brate, ubijaju od batina. Razumeš, ja imam par drugara koji su... imaju i ti ekstremni primeri. Ja imam, znači, par drugara koji su emotivno sakaćeni i sad trenutno nestabilne jako osobe, a pre talentovani ljudi, ti znaš, brate, možda na koga mislim, ali nebitno sad da ne spominjemo nikoga ovde. Znaš, to nije uopšte... Da, i oni njihova krila su faktički isečena. Isečena, tako je. Tako je, jer on je izgubio od osobe koja je najbitnija njemu bila. Sad, fora je što ti... To je prvi kontakt sa svetom, izvini što te prekidam, samo to je prvi kontakt sa svetom i znaš kako, ako mi ulazimo u nešto prvi put i odmah bude loše, pa naravno da ćemo da imamo loše očekivanja za dalje. Nije što ćeš imati loše očekivanja, nego što ćeš biti hendikepiran, brate, i to je onaj hendikep o kome pričamo, brate, ti ćeš biti invalid, brate. Sad je fora što ti, pazi, to je moja teorija negde, ako si dovoljno svesna osoba, pa čak i da ti je toliko loše i sa Ćaletom i sa Kevom, što je retko da su oba, brate, u problemu, uglavnom su, da kažemo, iz mog iskustva očevi ili u retkom iskustvu majke problem, ako ti rešiš, brate, sa sobom i u jednom momentu kažeš, kao što sam ja u nekom momentu sam sa sobom rekao, dosta više, sad krećemo od početka. Znači, današnji dan, taj datum, za mene je to bio neke 2019. godine, ja sad krećem od prvog dana, od kad se sećam, od nulte, i sećam se svih detalja. Kakav mi je bio odnos s majkom, kakav mi je bio odnos s Ćaletom. Šta kome zameram, šta ne zameram. Šta zameram sebi, šta sam ja uradio, koga sam ja povredio. I od 2019. do sad ja isto vodim neku evidenciju sa svojim emocijama, mislima, i jednostavno rešio sam, razumeš, da hoću do te mere da radim na sebi, da kad moje dete bude došlo na ovaj svet, ako zdravlje Bože, ako bude stvarno došlo do toga, voleo bih, da ne mora da ima, brate, borbe koje sam ja imao, razumeš, da ima mnogo manje borbi, da ja ne prenesem tripove koji su meni moji, kao i tebi, tvoji i drugim roditelji preneli. A to je ogromna borba, brate. To je, što bi rekli u pravoslavnoj crkvi, tako je, to je ozbiljan krst koji ti nosiš, jer ti ne nosiš, brate, sad samo svoj krst sa kojim si se rodio, kada si se došao na ovaj svet, naravno metaforički pričamo, nego si sad preuzeo krst i od Ćaleta i od Keve i pokušavaš da ga sjediniš, razumeš, u jedan svoj krst koji nećeš prebaciti na svoje dete, nego koji ostaje sa tobom, brate. To je generacijska borba
i ljudi nisu ni svesni te borbe, nego samo prenose s kolena na koleno. Tako Ali je. eto, ljudi poput tebe i ja, eto, mislim da sam ja na neki način shvatio da neke stvari moramo da rešimo. Znači, ako mi imamo neke mentalne probleme, izazove, ako imamo, možda ne i mentalnu bolest, nego samo neku tendenciju, znači, eto, tendenciju, eto, Naravno, tu šta koju god si da je u pitanju. spomenuo, da smo emotivno zatvoreni, to će mnogo uticati na našu decu i zato moramo to da rešimo, mislim, na sebi da bismo sprečili dalju generacijsku borbu. Pazi, nemoj koristiti to moramo. Znači, ta reč moramo je toliko ono kao ti siluješ nešto. Znači, bilo bi lepo kada bi mogli, razumeš, to da odradimo ti Da. ili voleo bih da mogu da se izborim Ja za sa sebi, time. da, ja sebi nekako sam to postavio kao moranje, imaš pravo to što kažeš, ali ja nekako osjećam toliko veliku važnost. Znaš ono kad kažeš moram, Pa znam da to meni stvaraš terapeut sebi kaže isto, pritisak, razumeš? Tako je, stvaraš da, sebi pritisak. Zato, da. vjerujem mi da kažem ti zato što ja znam koliko sebe, Bilo bi brate, super. sputavam, da, znaš. Bilo bi super da to rešimo, da. Ali svakako, mislim, ne možemo da budemo savršeni roditelji i to se mora čovjek koliko pomiriti god za tom teli, činjenicom. sjebaćemo, mislim, to sam u nekoj seriji čuo, jedan lik je rekao kao, sjebaćemo našu decu kako god okrenemo i da budemo savršeni, možda ćemo slučajno da ih sjebamo, znaš. Tako je, ali ali naša je odgovornost da se potrudimo da ih što manje sjebemo. to je cilj. da, slažem se sa time da bi tako trebalo biti. Samo eto, naš pitanje je koliko ćeš ti uspeti sebe da istreniraš do tada Da. i duhovno i emotivno i životno da ti budeš stabilan. Znaš što? Evo, moj najveći problem životni je bio problem s besom. Znači, ja sam toliki problem s besom imao da je to strašno. I meni je to životna ideja u glavi svoje je bila, brate, meni će dođe jednog dana dete, ja ću budem isfrustriran, će dete da mi kaže da želi da se igra sa mnom i ja ću da ga izderem se na njega, da prebacim taj neki šablon koji su, da kažemo, moji roditelji, što kažem, moji roditelji ne znam da li su imali problem s besom ili ne, najverovatnije ne, ali nisu imali dobru komunikaciju sa mnom. Drali su se i Ćale i Keva. Samo su se drali, to je jedino što, mislim, sad to kad bi čula Dragana, razumeš, ko da sam je razapeo na krst. Dragani, nećemo da prosledimo link. Zato što moja Keva stvarno nije u tom fazonu žena, baš je kao požetovano. Kao ljudi u prodavnici, kao Dragana, gledala sam onaj podcast, prijavit ćemo te. Da, nego jednostavno komunikacija je između mojih roditelja i mene bila jako strahovita, majka je bila isfrustrirana, jako Ćale generalno nerozaljka bio celog života i oni su se samo drali. I onda je taj šablon prenet na mene i ja sam sav hipersenzitivan i onda ja lako planem brzo i to je kao moja najveća borba bila i kažem ti zamišljam scenu da meni se moje dete ili žena vraća ili žena i dete se vraća od negde napolje i ja besan i oni nešto pogrešno, neku glupost odrade, a ja sam zbog te gluposti i ti planeš. Planeš bez veze i ti bez veze praviš traume i sebi i ženi i detetu, a samim time pazi, oteraćeš tu osobu do koje ti je izistinski stalo od sebe. Da. Zbog čega? Zbog gluposti, zato što nisi te da radiš na sebi. Liče, mislim, znaš. Da, bes je i za mene isto veliki izazov. Mislim, to je nešto što, kako da ti kažem, to ne može da se reši kao ovako, kao, ok, sad više nikad neću da osjećam bes. Mi smo jednostavno imamo naše trigere i to je opet neka vrsta discipline. Rad na sebi. U radu sa tim besom, ali bes je, kako da kažem, jedna vrlo lukava stvar, jer bes je zapravo samo jedna zamaskirana tuga. Znači, to je odgovor... To sam sad da ti kažem, to nije primarna emocija. Znači, bes nije primarna emocija, brate. Primarna emocija je tuga, brate. I ja mislim da je to način kako se naš ego nosi sa tom tugom. Znači, ego neće nikad da kaže ja sam tužan. Ti besniš, nego će da kaže ja sam besan. Ti i ja besnim, mislim ti i ja, ajde kao ti i ja, baš bi bili dobar pa. Znaš, ljudi uglavnom besne zbog nemoći.
Jer Da. ja znam da sam ja, brate, u dosta situacija kada sam bio nemoćan, u stvari sam besneo, jer ja ne mogu da nađem, znaš, ja koji sam uvek teo, ja ću sada nađem rešenje, ma ja ono kao, I am him, razumeš, ja sam taj lik koji će da ti nađe rešenje, da ti sve probleme reši, kao hoću da budem taj Superman, razumeš, i moje kevi i svim ostalima u životu, a ne mogu da budem. A Jer nisam, kako se sada nosiš sa, recimo, eto, svojim besom, ono, kad imaš super, te momente, super, kako, iskreno, koje metode koristiš, recimo, evo sad, danas se razbesniš, ono, nešto te pa naljuti, šta, ne šta znam, ćeš mislim, onda da znaš, uradiš? duboko disanje, mislim, ali to više nije, To te e, pitam da, jer verujem da dosta ljudi koji slušaju sad su u fazonu i ja sam isto besan i okej, pa mislim, ako već ne mogu, ako postoji način da se nosim sa tim, kako onda? Ajde pazi, recite mi. I sad, šta bi im ti preporučio? ja mislim, znači da je to sve vezano opet za detinjstvo i da komunikacijom sa svojim roditeljima, okruženjem i sa samim sobom, kako rešavamo i osvešćujemo svoje probleme od ranije, taj bes polako nestaje, jer je taj, kažem, to je opet, eto, vratit ćemo se na to, bes nije primarna emocija, tuga je. Da. Znači ti, kada svoju tugu rešiš, besa neće postojati, brate, ali ne postoji osnove za bes. Naravno, postoji onaj normalan logički bes, kad si jebote besan, jer se stvarno nešto ozbiljno desilo. Da. Ali taj To je iracionalni već bes, adrenalin, znači taj iracionalni bes, jer to nije klasičan bes, to je impulsivni bes. Iracionalni, nema nikakvog racionalnog smisla, ti budeš besan za neku glupost zato što je neko nešto lupio. Znači, ti imaš problem. E sad, ja sam, na primjer, imao problem, ja sam udarao na šakom o zid, razumeš, i glavom. I kao ono, razumeš, to je jedan način da se nosiš sa besom, ali nije... Znaš, moj bes je, na primjer, samo destruktivan. Imaš ljude koji kad su besni, idu i druge ljude, brate, zlostavljaju. Pazi, to je još gore. To je još gore. Jer ti, brate, znaš, ja barem sam svestan, okej, neću da navodim nekome drugom, ću sebi da navodim, jer kao ja, znaš, moram negde da izbacim. Jer meni nije bio dovoljan trening, meni nije bilo dovoljno čak ni ono kao imati seks sa nekim, nego jednostavno ja sam imao potrebu pa dranje. Ti si imao potrebu ko Hulk kroz zid da Hulk smash, razumeš, to je taj Hulk smash, i udaraš. A nema nikakvog smisla, mislim, pazi, sad ono, znaš, I kako onda, šta da radimo sa tim besom? Šta da radimo sa tim besom? Pazi, opet, ja kažem, u zdravom telu, zdrav duh. Fizička aktivnost definitivno broj 1, jer ja sam godinama uspevao da prolongiram svoje besne momente time što sam išao da treniram. Pazi, eto i to je jedan od razloga što sam krenuo da treniram. Zbog te, da kažemo, tog besa. To je izduvni ventil. Tako je, brate. Sad, naravno, ja sam to otišao i u ekstrem, da sam ja trenirao 2 puta dnevno, svaki dan mesecima, pa ti hronično si umoran, pa ti ono, pa možda povreda neka, ali nebitno sam. Ali eto, trening. Realno, kada središ ishranu, ono, samim time će ti biti hormoni biti bolji, bićeš srećni, spavaš redovno, ne blejiš za kompom i telefonom po ceo dan, naćeš osobe sa kojima možeš da pričaš, znaš, ja kažem, pričaj. O svom besu. Tako je, ne pričaj. Ti kad ne treba da pričaš konstantno o svom problemu, ali znaš, ima i ona teorija, ima generalno, mislim, stvar kada ti non stop pričaš o svom problemu, ti sve vreme potenciraš na njemu, ja imam problem i ti tebra sam sebe ubaciš u to neko šizofreno stanje. Tako je, ne treba da pričaš ti o besu, nego treba da pričaš o uzrocima zbog čega se dešava taj bes. Znači, isto kad ispričamo nekome, ja osjećam iskreno kao da prepolovim taj teret. Znaš, jer ako tebi ispričam, ako nešto u glavi mi se vrti konstantno, to će da se vrti u nedogled i samo će teže i teže da bude, a ovako ja tebi nešto ispričam i mi zajedno taj teret nosimo. Tako je. Meni je duplo lakše da posle nosim taj teret. Podeliti s ljudima, osobama pored sebe, oko sebe, postali smo zbog društvenih mreža, telefona i sve to mnogo asocijalno. To je ono kao tema realno koju sa tobom i sa nekim još bliskim ljudima razrađujem često. Nema iskrene komunikacije više. Ljudi su, brate, postali sve više i više introvertniji. Umesto baš da bude suprotno, baš zbog sve te količine informacija. Ja mislim da introvertni
blaga reč, ja mislim bukvalno asocijalni, antisocijalni, antičak Možda, možda. moguće sam ga ublažio i slažem se da ima i tog momenta, pogotovo za mlađe generacije, pogotovo. Znači, kažemo, koje su koronu provele, brate, ti imaš generacije druže koje su srednju školu gde treba realno da budeš socijalno aktivan, gde upoznaješ možda prve ljubavi, možda ne, zavisi, možda su i sad deca i naprednija, možda su sad već i osnovne škole sve dešava. Po znacima navoda naprednija. Naravno, ja ne mešam se u to, ali brate, naše neke generacije su završile srednju školu online. Neke generacije su fakultet završile online, brate, šta ja tim ljudima da kako? Znaš, zato što ti nemaš osnovnu komunikaciju neku i nešto što te anestezirate, brate. Budeš zombi, brate. Jer oni su mislim, ne vređam nikoga. Da, manje se razvija socijalna inteligencija. Faktos je takav da nema, brate, testosteron isto opada, razumeš, estrogen, brate. Tako ba, ishrana, zatrovana hrana, zatrovan vazduh, svi ovi emulgatori, brate, ovi, kako se zovu, teški metali, mislim, proizvodi koje nanosimo na kožu, parfemi, sve, brate, to, remeti ti ceo endokrini sistem, naš stres, o stresu da ne pričamo, pa gde su tu poroci, gde su tu, kladionice, pa gde su tu, dopaminske zavisnosti, mislim, pa onda, pa prave zavisnosti cigara, trava, razumeš, kockanje, mislim, gledaj, šov, ali ima tu mnogo stvari. Da, to su sve neke stvari koje si sad nabrojao, koje čovek treba izbegavati i mislim da je, i mislim da je veliki problem ljudima jer ne znaju s čim da zamene sve te stvari, znaš, jer oni recimo, evo, dobar primer zavisnosti, rekao si, kladionica. Ljudi misle da je kladionica jedna od najvećih zavisnosti zbog novca samo. Ali nije samo zbog novca, nego je i zbog tog osjećaja pripadanja i što ti kad odeš u kladionicu imaš tu prijatelje, imaš ljudima s kim možeš da pričaš, imaš i vrlo često rade lepe devojke tamo. Znaš, ima tu dosta drugih stvari. I sad neko kad bi hteo da zna, mislim, svaki drugi kladioničar zna da je to loše što radi. I sad, kako objasniti tom čoveku, kako mu pomoći da ostavi to. I sad, to je, ja mislim, ključno pitanje kad neko želi da ostavi zavisnost. I ono što sam ja naučio je da tu nije poenta samo da mi odstranimo tu zavisnost. Znači da odstranimo Treba je zameniti. Da. Samo sekund, evo kad smo kod toga, samo sekund da ti pokažem jednu knjigu. Ajde. Ja ću da nastavim da pričam dok Kole traži knjigu. Znači, treba da je zamenimo, evo, brzi je. Topla preporuka svima, brate, kada su u pitanju, znači, zamene tih navika. Atomske navike. Pazite, knjiga je... Današnji sponsor, da, bukvalno. Znači, knjiga je stvarno vrhunska stvar. Kada je u pitanju prvo shvatanje loših šablona, znači zato što je kockanje jedan znači kockanje, ritualno pušenje cigara uz kafu, to su sve loše navike samo. Znači to je navika, to je... Da, a navike mogu da se menjaju. Tako je, ti si navikao da fizički, tvoj mozak je navikao kada osjeti miris kafe i kada uzme taj guc, da automatski se dešava da ti držiš, da imaš senzaciju da držiš nešto među prstima i da ima moment uvlačenja. Pored toga ti dobijaš još zbog zbog paljenja cigare nikotin i sine pluća i hormoni rade. I ti dobijaš taj haj. Tako je, dobijaš taj haj od tog rituala koji ti imaš. Ova knjiga rešava većinu tih problema ako hoćeš da radiš na sebi. Da. Apsolutno se slažem i obavezno poslušajte par predavanja Gabora Matea, on je odličan u toj oblasti i on je postavio jedno tako pitanje koje gađa u centar, a to je
šta nam to zavisnost dobro donosi. Jer obično se ljudi pitaju šta loše donosi, a Pa ako se to, pitamo šta dobro donosi, onda znamo šta treba da tražimo u tim konstruktivnim navikama. Znači, ako tako je. tebi treba taj osjećaj pripadnosti koji ti dobijaš u kladionici, onda idi na neko konstruktivno mesto i upoznaj se sa ljudima i pričaj sa njima, znači, ne znam, idi na radionice, ako ima nešto što te zanima, neka određena tema, na primjer Tako je. biznis ili sport ili šta god, ide na radionice i imaćeš taj isti osjećaj pripadnosti, a radit ćeš nešto dobro za sebe. Brate, upiši ples, brate, imaš toliko Da, dešavanja po gradu, realno, mislim, ja nisam toliko socijalna osoba, u smislu sad i generalno nekih proteklih par godina ne izlazim uopšte toliko, evo kako ti kažem, pravo da ti kažem, smetaju mi tako ta okupljanja socijalna, jer istrošim se na poslu energetski i onda sam samo više da čiliram ili da radim nešto što ja baš hoću. Tako da, ali da, mislim, toliko ima dešavanja u gradu, otići u bioskop, otići, vrate, u kafić sa prijateljima, otići pogledati da. predstavu, mislim, jebote, I to je toliko samo jedan stvari ima. primer, da. A da, To to je je samo hiljadu ako voliš taj osjećaj opuštenosti koja Tako je. cigara donosi, idi na masažu, idi u spa, Dobro, sad, pa idi okej, samo u šumu i gledaj to je, ptice. to je bolji primjer, jer kao masaža realno košta, Da, treba odvojiti ako vremena nemaš za pare, to, treba znači ga uvek može zakazati. nešto da se drugo uradi, samo treba biti malo kreativan i malo razmisliti šta je to što mene opušta, a da nije loše za mene. Ova knjiga, brate, priručnik za sve, veruj mi, brate. Znači, sve što ti i ja sad pričamo ovde, ova knjiga, čovek je, brate, napravio ozbiljnu knjigu, brate, za to. Mislim, knjiga jebote koliko ima 200-300 strana, 260 strana ima knjiga, verujte mi, smešna je, može se pročita lako, a super je kada implementiraš jednu po jednu stvar, napraviš da ti budu negativne stvari, šablone koje želiš da izbaciš nedostupne, a dobre stvari dostupne, kao što sam ja, na primjer, počeo da sviram češće gitaru i staviš je tu negde gde možeš da je vidiš, razumeš, na vidnom mestu, da bi mogao da, sad umesto da zapalim cigaru, sad ću da odsviram gitaru 15 minuta samo. I tako svaki put, kad dođeš da zapališ cigaru, a kao, idem da sviram gitaru. Mislim, gitara je za mene, kao cool stvar. Ti si našao, svoju konstruktivnu naviku, zamenio si. To, neko nek nađe nešto drugo, mislim, umesto cigare, probaj da dođeš 10 sklekova, brate, svaki put kad ti se zapali cigara. Za meni to. Mislim, okej, naravno, to su, pazi, cigara i tako neke stvari su jako teške zavisnosti. Što je to teško izbaciti. Ja razumem, moja keva, se bori sa time godinama. Evo, ali ja sam nekako uspeo da je kao, smanjim na ove ajkos cigare, sam je kao stavio. Napravili smo neki deal, ali vrate, ne možeš... To je teško i zato što smo okruženi ljudima. U našoj državi, naša država ima procentualno najviše pušača u Evropi, ne znam da li u svetu, ali teško je da u svetu ne, ali u Evropi da. Ali fora je što, kažem ti, rođen si grešan, brate. Nismo savršeni i ljudi ne trebaju da se... savršenstvo ne postoji. Sam pojam ja idem i guram sad ka savršenstvu je idiotizam. Savršenstvo je biti nesavršen. To je jako čudno. Čudan je pojam jer je kontradiktoran. I ima mnogo kontradiktornosti u toj rečenici i ja se i dan danas borim sa tom rečenicom, znači savršenstvo u nesavršenstvu i to ponavljati više puta. To je kao vapaj za nekim smislom. Da ti nađeš smislenost tvoje nesavršenosti. Malo je to filozofski onako rečeno sad s moje strane, ali to su rečenice koje mene nekad na svakodnevnom nivou bune, u smislu ja sedim sam sa sobom pa se prispitujem, razumeš, sedim i razmišljam o tome na šta, kako,
ako bih promenio ovo, sad, znaš, i tu sad konstantno biti anesteziran u tom pod znacima navoda filozofskom stavu i razmišljajući o tome šta bih ja mogao ako se ovo desi, a ako ovo, ako ono, to su i tu se anesteziraš, brate, i tu bude fazon previše si pasivan i previše si to je ono kao overthinking, bukvalno. Znači ulaziš u stanje gde previše razmišljaš i anesteziraš samog sebe i opet ulaziš u šahmat poziciju i ne pomeraš se. Umesto kreni, radi, pokret, polako, pedaliranje i konstantno polako pedaliranje. Ne treba ti da žuriš, ne treba nigde da žuriš, ali polako, ovo kornjačica. Taka, jedan po jedan korak, malo po malo. Samo je bitno da čovek, iako stagniraš, da stagniraš na mesto na kome si. Pa nek si se isapleo par koraka unazad, ali nikad da se vraćaš unazad, brate. A ima mnogo ljudi koji to rade, uključujući i mene, za dosta stvari u životu, ali poenta je svaki put da se podsjetiš i idemo ponovo dalje. Idemo ponovo dalje i ponovo okrug i da nikad ne posustaneš, pogotovo za te dobre stvari. Izvini, sad sam otišao, nekad posustaneš, ali ne odustaneš. Tako znači, je, da. Da. Super, mislim da smo stvarno dobro pokrili ove teme koje smo planirali za danas. Pa ja se nadam je. Malo smo nekad zalutali, ali smo se vratili, ali svakako pozitivan Bambi, brat. Da. Otvorili smo razne neke teme i smatram da smo stvarno podelili neke lekcije životne koje smo shvatili na teži način. Ipak smo samo 30 godina na ovoj planeti, brate, nije pa da smo nešto... Pa i manje od 30. Manje, eto 29, ajde. Tako da, nemoj da dodaješ. A dobro, ja ga zaokružio na 30, šta sad možemo. Tako da, i mislim da imamo i dosta potencijala za neke druge teme, a i ove teme koje smo otvorili možemo u nekoj drugoj epizodi da ponovo otvorimo i još možemo obrađivati. Ali svakako suština je da kroz taj sport, kroz tu samospoznaju, kroz mnoge greške, kroz izazove, naučili smo dosta toga i drugi ljudi su dosta toga naučili i mislim da nikad ne trebamo da shvatimo sebe kao žrtvu i da pitamo, kao što si ti pitao, kao što sam ja mnogo puta pitao, zašto ja? Znači da izbegnemo to pitanje zašto ja, jer na to pitanje nema odgovora. Znači to niko nam neće odgovoriti zašto ja, ali na pitanje šta ja treba da naučim i šta ja dobro mogu da izvučem iz ovoga i kako mogu da ustanem iz ovoga, to su pitanja koje treba postavljati. Slažem se. Znači koje su rešenja? Postavljati sebi, brate, samo neka normalna pitanja i imati neki plan. Treba svako da ima neki svoj plan i želje i da budu realni u mogućnosti, znači da mogućnost ostvarivanja njihovih želja, ciljeva bude, realno postavljeno i da daš sebi neki termin. Kao želim da odradim, ne znam, pola godine terapija sa psihoterapeutom jednim, da ga ne menjam i da nešto pronađem kod sebe, da radim na sebi. Želim da, brate, popravim svoju kilažu i da u roku od pola godine barem smršam 6 kg. Želim da, brate, nađem devojku u narednih 6 meseci, potrudi se, idi, radi na sebi i nađi devojku. Mislim, primjer radi, to su neki glupi primjeri, ali kao... Ne, ali nisu, ja mislim da su dobri primjeri, da postaviš, samo je bitno da postaviš rok sebi. Znaš, jer to kada ne staviš sebi rok, ja ću da radim na sebi. Šta ćeš, da nisi definisati sve. Pametan, smart cilj. Tako je. Ako ne znate šta je smart cilj, ostavit ću link u opisu da vidite, to je prosto formula o kojoj Konstantin priča za prosto pravljenje dobrog cilja koji možete ispuniti. Znači, to je da je vremenski određen, to je jedan od uslova za dobar cilj. Tako je, slažem se. Tako da, eto. Da. Apsolutno se slažem sa tobom, znači ne postoji jedna formula za sreću, kao ako ovo uradiš ti ćeš da budeš
srećan, nego moramo mi da spoznamo šta je to što nas čini srećnim i imaju neka učenja koja možemo koristiti, eto i neke navike, naravno svima će prijati da izađu napolje, da izađu u prirodu, da čitaju nešto, znači da hrane sebe, da konzumiraju nešto zdravo Tako je. i onda i da rade, da imaju zdrave navike, mislim, to je logično je da je osoba koja ima zdrave navike da će imati i zdrav život, prosto. To je jednostavna matematika. U zdravom telu, zdrav duh. Da, Ponovit ću to tako je. 1500 puta. Da. Hvala ti puno, Konstantine, na svemu što Arigato si rekao i što gozaimasu. si pričao. Da. Doitašimaste. Hvala ti zaista, mislim da si stvarno, hvala ti na otvorenosti, iskrenosti Uvek, brate, verujem nemoj da to će ovo mnogo značiti ljudima koji su nas slušali i ako imaju neka dodatna pitanja, mogu slobodno da komentarišu, a mogu i da se jave tebi. Ostavit ćemo link da si otvoren. Tako je, ostavit ćemo link od mog OnlyFansa, pa možete mi tamo se javiti. Da, i da podržite. Da podržite mladog sportista. Da, tako je. Šalu na stranu, da. To, da. Imaš, ako se ne varam, imaš Instagram stranicu i za... Pa mislim, pazi, trenutno u principu nemam, ali eto, mogu tebi da se jave ljudi, ja radim u Athletic Gymu, u Beo Shopping centru, dođite, probni trening, javite se, nemam pojma, tražite mene, meni će kolegi da pošalju informacije ako je bilo ko zainteresovan, ako neko hoće da priča sa mnom, dođite pa se upoznate, što da vam kažem. Da. Uplatite teretanu, to vam je uslov da mene upoznate. Ako hoćete da budete zdravi, samo vam je potrebno da uplatite 6.000 €. Da, kao na moj račun, kao privatnik, kao nema veze. I onda ćemo vas uzeti u obzir. Ne, stvarno možete se javiti Konstantinu i verujem da je on i voljan besplatno da pomogne i da vas sasluša i pošalje makar poruku da vas podrži u svemu tome. Javite se, ostavit ću njegov Instagram poslovni i eto, znate gde možete da ga nađete. Nadam se da će dolaziti sa dobrom namerom, a ne kao sad ću, da si ti onaj što je pričao. Si ti onaj što pričao onim glupostima, bre. Da. Ako hoćete da trenirate sa njim, ako hoćete da trenirate, ako hoćete da zaista imate ne samo personalnog trenera, nego i edukatora i u svakojakom smislu, znači možete da ga nađete tamo i eto da vas on pošalje na pravi put. Tako da usmerim, neću da ih pošaljem, da ih usmerim na pravom putu, brate. Da, njihov put je njihov put, brate. Oni moraju sami svoj put da nađu. Svako mora svoj put da nađe. Svako mora svoj put da nađe. Ja sam samo tu da, brate, možda bi mogao tamo, a možda bi i tamo mogao da odeš. Tako da nemojte se ustručavati, naravno, mislim, najbolji savjet koji bi ja mogao, eto, za kraj, da otpišem je realno samo kritika i rad na sebi, svesnost sebe, svog društva, ko su ti roditelji i šta u sebi gajiš, znači treba čovjek da se pozabavi tim pitanjima. Jer samo svesnost Srbina spasava. Da. Znači, jebo i trening i sve i ishranu ako se ti na svakodnevnom nivou ne baviš sobom. Ne preispituješ sebe, svoje korake, svoje postupke i sve ostalo. Mislim, stvarno, šalu na stranu, to su kao neke osnove da ja mislim se ne družim sa ljudima koji nisu u tom fazonu da se preispituju. Ne želim, jednostavno ne želim da trošim svoje vreme, niti svoju energiju, niti moj trud i moj rad na sebi, zato što neko drugi je anesteziran, razumeš, i ne možeš da dopreš do čoveka. Mi smo prosek 5 ljudi s kojima provodimo vreme. I ako ja konzumiram nešto loše i ne bavim se sobom, ja ću uticati na tebe na taj način. Naravno. I zato mi prema sebi imamo tu odgovornost, a i prema voljenima da radimo na sebi. Tako je. Da. Hvala ti još jednom. Bila je ovo još jedna epizoda Super Sensei podcasta. Konstantin je bio sa nama i vidjet ćemo se sigurno još par puta u ovom segmentu. Vidjet ćemo se, brate. Hvala ti. Nema na čemu. Vidimo se. Pozdrav.